ako volím pivo, najre tebi uniem plivo. Kao zlato sija, hladno kao zbija, organizmu svakom prija. Rakiju, domać, pa štjevovica, pa prepečenica, pa kleka, pa travarica, pa volim i vinjak, pa i viski može, i vino, belo, crno, roze, sve može, al najviše volim, volim, mnogo volim pivo, stvarno volim, volim, mnogo volim pivo. And yes, Pelazio. Then put your little hand in mine. Grupa rozvojenih mladića trči po studenom vazduhu pre zore. Alarm! Ima da kane, nema problema. Svakog radnog jutra, od 7 do 10. Hajde, Geri, jako pa velda! Nema da prska, nema da prska! Yeah! Prva poruka koja je stigla jutros, krvavi ste. Krvavi ste. Krvavi ste. Aj si igramo, 202 ili bilo kog tako komercijalnog radija. Čuveni inspektor Blaža i njegova neizmjerna ljubav prema pivu. Jeste. Nešto započeti ovaj ludi utorak kada, eto, ovaj proleće je pivo, zezanje, dođite društvo. Svi da popijemo. Ej, otvorimo pivo. Ej, bili ja i kum, naše misije je lavi Bili ja i kum, stanemo sad mi u ono neki kafić, naš, ja kažem, sednemo, kume. Kažem ja kumu, ćemo popiti kume, ej, aj popijemo po pivo, ono. I kreje se radi ova pesma. Dođe devojka. Paš u tom trenutku. Dođe devojka i kaže, ovi, hoćete neku pesmu da vam pusti, aj pusti pivo od inspektora Blaža. Prljavog inspektora Blaža. Prljavog i kljunova. I on pusti, brate. A moj kum je inače, a moj, smo kum. Moj kum zna inače inspektora Blaža, da, znaš, zna ga, ima ga, spidajlo, znaš, i uzme i stisne. Pun mu telefon fotki s prljavog inspektora Blaža. I on sad skloni, ide Đorđe David, ide ova, Ivana Negotin, ide Vuk Roksandić i dođe on do... Do ovog i nazove ga i kaže e, Blažo, desi, a Blažo... Blažo radi? Blažo radi u financijskoj inspekciji. krvav je, krešoj, ej, da ti ne pričam. Blaža kaže, krasimo ogradu, ej, zajeban to, da daš, i kaže meni Blaža, i mi njega stavimo na Viber. A mi bili cugamo, na Zrenjaninskom, to vam festivalima piva, mi znaš, mi pijemo pivo, ono, ja i kum, znaš, i ona devika kaže, šta ćete, kaže, kum, ponovi. I ona donesi još jednu turu piva. E, ludilo. Da, znaš, moj kum je stvarno. Moj kum si ja se zovemo isto, znaš, on je Zoka i ja sam Zoka. Zoka I kaže, ona pita ko je Zoka, a on pita, on je kaže, okay, koje goćeš? Iuu, znači, ludilo. A inspektor Blaža sve vrijeme s nama na Viberu, znaš, ono, ej, ono, ludilo, a smo ne, se zajebavali. Nema, ne, mi, to je šov, da ti ne pričam. Da ti ne pričam. Ej, ono, a sam ti ipak ispričao ovo ništa. Da, sad ću ti ispričam još ništa. E, ulazim ja u bife čorba, ona sedi Bora unutra, ja dolazim, kaže, neka uzme svi što će popiti, osim ovog. Yeah. I njemu samo ne uzmem. Na, on se okrene, gleda ko je ovaj. Ja kaže, ajde Boro, šta je Boki? Ja šta je, kažem, ja, da, ja kažem Boro majstore. Boro majstore, jetra ti je loše, bolje da ti, ja tebe jako volim, i želim da još traješ, i zato ti nisam uzeo. I zato mi gotivi. I zato me voli, gotivi, brate. Ne si, voli, gotivi, ne voli, gotivi. I zato me voli. Zato brate. Mene i gotivi, znaš. Ajmo još neke legende, znaš. Dođi mi i Goran Sultanović u kafiću, ja mu se poserem za vrat. Kad sam vozio, kad sam bio komercijalista za Nelt. A znam, pa sam nosio ove... Oni svoji dani u Neltu. E, ne srećiš mene. Matori, što smo pravili, da ti ne pričam. I kažem, i tad je bio ovaj, kako se zove, ne sećaš, na Radio Fokusu je bio onaj... Slave što je vodio onaj ludi kviz. Znam, bre. Znaš njega ludi kviz. Đorđe David kad je prolazio. Đorđe David prolazi i ispadne mu konzerva riba. Ja mu je podignem, kažem, Đorđe. Pazi da ti ispadaju ti ribe iz džepa. Ispadaju ti ribe iz džepa.
Kaže mi imaćeš manja gorđa, e. Show program, e. Show, show za pravi. Pišurija živa, živi piš, pišali smo jedni po drugima, a navaljali šorali. I popijem ja malo I pogledam ko na baricu, znaš ovim mojim pogledom. Da, da, da. Ponavljaj. Kaže, ona već je ti levo, nemoj da trpiš. Ne, on kaže, ja kažem mi veliko mi je malo, koje će ti, ja kažem mi veliko mi je malo, e, ono show program, je, evo te. Vi ste the current boys, čime se osim pevanja bavi inspektor Blaža? Ma ne znam. Imam dojam da kada radi u Visanu. On kaže, stigla je, ali ne možemo mi od tog živjeti. Nije, nije, on je mi za radi. Radi u stvarno neki, on neki... Geodet, šta je? Ne, ne, rekao se, neki, neka finansijska inspekcija ili tako nešto. Daj, nemoj me, don't fuck me. On je neki tipa tržišni inspektor ili tako nešto. On dođe I kaže ti, ej, zatvaramo ovo kafić, ti kaže, nemoj se zajebavati, Blaž, on kaže, pa ne zajebam se, ja sam inspektor. Mađer, izašao prvi servis na Jubitov. A nije izašao, jedna nedelja je pauza, zato što je nova sezona. Mi smo stegli. Ne možemo, mi smo uvijek napravimo bar jednu malu pauzicu između sezona. To je ta mala pauza, malo da popiju pivo. Da možemo popiju, on popiju, ja I kum. E. Ali ja sam kriv, ja sam rekao Zoli da pusti ovo. Da, da, da. Došao s pesmom u glavi I kaže, se, kaže, mlađi, kaže mlađi, rekao, mlađi, piti Zoli dok ja jedem ovdje, pitu se sirom koja je bila jako lepa. Kaže mi, ima od Blaže mnogo volim pivo. Kad se setim kako je krv bio. Zoli, šta imam, imam single, narezo je 500 komada samo za drugare. Ove... Da, inspektor Blaže je onako jedan baš zanimljiv lik. Kaže, dobro jutro, kuro umjetnički trudbenici, dajte malo boje ovom danu posle ponedeljka. Evo kurac, evo, olje mi kuca na vrata. Da, da, sve tu malo boje. Nemojte da dodate sve tu malo boje. Ovo je klasična greška. Uhapsit će vas Balašić policija. Pokreni bre, taj ring išpil. Ali ne u mojoj glavi. Ne, ne, ne. Negde drugde. Ma daj, pokreni. Kako može nova sezona da krene od 99. Od 98. Greška, sedi jedan. Ostme. Na, na. Ovo kaže, ove, e, recimo, kaže, nekad ga izoli u bode, recimo s Blažom, to je taj neki naš amaterski bedni loš pandan Mirda Aljankovića. Dakle, Srbin. Jeste, jeste, dobro, jeste. Sveći se kad je cijekaj mu pisalo inspektor Blaža, taj tužni pajac naše propasti. Naravno se sveći, to je sintagma boli. Jako, jako je smiješno, dobro jutro, drugari, jako jeste, je smiješno. Ne, najsmješnije je kada je, kad su Blaži I Kljunovi svirali sa našim jednim drugarima, pa je ove, na, bubnjar ovaj benda naših drugara ovaj otišao u WC pre inspektora Blaže I izbušio šilom ovaj kako se vodokotlić cev I onda se inspektor Blaže vratio nazad bok. A I on je bila I toka. A, pičku, da, tako, mislim, mislim, nije njega lovio, ali, ove, ali, ali, se, ali, ovaj ali je naleteo, naleteo ove, inspektor Blaža. Da. Ušio cijelo I vodu kodlađe, pa to je za ubiti. Pa jeste, ali bili mladi je, bi ga šta, ljudi zajebali smo mnogo voleli pivo. Kaže, bio dobar Vuk u filmu ima, kaže, serija Vikinzi Valhalla, nastavak, nastavak serije Vikinzi. Sve se dešava u 11. Veku, krajnji sever Evrope. Mm. Ne samo da imaju crnkinju kao lika, nego crnkinja ni manje ni više neki kao Earl, knez recimo, niđe veze. A, dobro, to se provodili, ali, ali mogli su imati crnkinje, u sve nisu 11. veku. Da, jesu, 11. veku, okay, vikinzi imali strong black woman character. Ne, ono. Ok, zaboravili. Dajte ljudi, ono, ja, ali ja, mlađu, ja se bojim da će ljudi uopšte... Vikinzi su stigli, pljačkali Zadar, meni, pljačkali meni Jadransko farka, more, pljačkali sve. Da, nisu imali crnkinju vođu. Ono, pa nisu imali vođu, to je budalaština. Da, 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 budalaština. Nisu vlašeni, da, kao, znaš, što ipak ta pop kultura, to se ti formira, neko, mislim, da. Trebalo bi te škola uči sve. Da. Ali ja bih ga, mi u svojim glavama imamo predstave koje su nam formirali pop kulturu. Zaustavite Vogue, ono, gospode Vogue. Pa da, ali kao ljudi, postoji opasnost, ljudi, ljudi moraju da se sećaju na jednakosti I ropstva da bi znao, znači to mora se zna. Da, da, to da, mora da. Da se zna da bi, da bi ljudi ono kao znali, jer ako se ne, izbriše, ono, moraju, pa, ako se izbriše može se ponovi, razumeš? Pa zato je važno poznavati epohu. Pa to ti kaže, znači, zato je važno, nemoj se pravi da sve bilo od uvek u redu, ali nije bilo u redu, može se desiti onda. Ljudi, pre 20 godina je bilo u redu da, da, ono, da šef lupi sekretaricu po guzici da ona ne sme ništa da kaže. Razumete, to je bilo pre ne pre 20, to je bilo pre 10. Neko ljudi nemaju svest o znači, nečemu što su radili jedni drugima, oni to mogu I da ponove. Moramo znati da je, kako je, ja kako je bilo ljudi. I zašto to nije dobro I kako je, na koji način se ovaj, je, su ljudi prestali, prestali to da rade. Da budu, ne, to je jako da. Važno. Ali ovo što kaže, sad neki baš lik priča, kaže on kao, jel vi vidite kao da smo mi došli do, do, do ovako kao olakog korišćenja nekih termina iz prošlosti koje označavaju najgore stvari, ja. A dugim korišćenjem tog termina I otupljivanjem njega smo postali ono, jednostavno desenzitizovani na to. Sad smo spremni da se to ponovi. Da, da. Spremni smo da, kao, ajde probamo opet ovo, kao da nikad nismo probali. Kao da probamo opet tako, jer kao to nikad, neko ko pomisli da, da nikad nije bilo tako, da će reći, ajde probamo malo tako da imamo kako će društvo čisto da izgleda, pa će se u materinu. Jer za, uvek se sjetite, sva zla iz prošlosti mogla bi da budu 10 puta gore, jer ljudi danas imaju gore oružje. Da, da. Da li Daško igra bolje futbol nego što Miša Vacić igra košarku? Verovali ne, da. Da, da, da vidio se, stvarno mislim to je.
Ma mi se baš je anti sve, mislim, on je ono jednostavno ispod čovjek ispod proseka. Ispod svakog proseka I na Srbije. Kraju 45 minuta muzike bez reklama, sponzor Metalinex, Leštane. Da, da, da. A ovdje sad smo 45 minuta muzike bez reklama, to fura na, na playu, ako se ne varam. Kaže, znao mi šta je, ima na svim radijima, to je kao forobio, da je kao platio, da kao ne mora da ide, taj kao platio, da, platio je voditelj da ne radi. Ima kod nas, ne plati niko, pa ide ono 22 sata. Znaš što je bakulum kost? To je kost u penisu koji imaju slepi miševi, psi, medvedi, vidre, pande I morževi. Oni mogu duže, a čovjek može češće. Primati, preci čoveka su imali, ali su izgubili, to kaže zabavnik. Da. I slušaj, ovako dobro. Slušaj, o patnjama oca mladina I govnjata, jer imam jednog malog đaka, sav pametan I sladak, ali nikada olovku I gumicu nema. Jedan dan počne u času, ja reknem, ti opet nemaš olovku. On kaže, imao sam, dao sam mami dišačka govna iz džona. Kaže, neka je izmislio, ja verujem. Pa jako je dobro. Jako to dobro. Nije izmislio. To nije izmislio. Da, ovaj mami stvarno stavio u govno. I ovo čačkanje govneta iz cipele. Gospode Bože, ko je to pako? Ko je to izmislio? Proklet bio više. Znači, napravite ravne džonove I odjebite se ukrasima na džonove. Kaže, ne znam, su gore Vogue serije knjige ili serije istorijskog revizionizma. Mrtva da. Trka ovdje. Ovdje ide pozdrav za Deksu Pantelejskog. Pisca Niškog Dejana Stojiljkovića. U da, taj baš. Mm. Taj najfiniji istorijski revizionizam provučen kroz ono trash literaturu. Da, da, da. On je baš, ono četnici Vukodlaci, to je taj? O, Barda je. Ne, šta je, ono, ko je njegov? On je Konstantinovo raskoš, to, to je njegov, je on to pisao. Dobro, da, da, da. O, dobro revizionizam. Da, da. Ove, Tankošć, Jovan Tankošć. Kaže, teško je reći ko svetu čini veću štetu, neprijatelj s najgorim namerama ili prijatelj s najboljim. Da, da koliko je samo loših stvari. Crkve popločenje dobrim namerama. Pod crkve popločenje Behatonom, to zapamtite. Zapamtite, da, da. A, dobro jutro, drugari I drugarice. Imamo nešto novo za vas. E, da, prvo, nova stvar da Taste Rapa. Imamo novu stvar da Taste Rapa, potpuno, znači, friško, peva novo, Raduvo. Tek izašle. Pa peva I Raduvo, Bekove peva I po. Hajde čujemo. Tako da poslušajmo. Pa kaj. Ušto dobro je. Dobra, nova stvar. Ali je dobro, ali ovo mi je najbolja godinama koju su izbacili. Pa odlično, odlično. Baš je dobro. Zvuči dobra. Kao Lemonheads, Dinosauri, kao Warburg limuzina, muzički. Pa zvuči kao stanje dejstri. Tekst, predivan. Da, da. Tu niko nije normalno, ni dobar čovjek. Rek, jako odlično je. Odlično jebote. Ju, sam mi slušaj se opet jebote. Pa aj pustim još jednom. Ali dobro, kao Jumpy. Evo, kao Jumpy. Neće, nemoj. Dva puta. Nek se, ne, something, leave something to be desired. I to što kažeš. Ove, mnogo dobro. Kako zove pesma? Pesma se zove Pinokijeva balada. Pinokijeva balada? Ove... Odlično, odlično. Ostar imate spot na Jobitovu. Ima pogledajte I spot, da. U, baš prijelo. Ove, evo, evo, pišem radila je tu privatnu poruku. Pišimo privatnu. Odlična, brate, odlična nova stvar. Pišimo privatnu, zato su dobri. Nova, A, odlična. Ove, ja ću inspektor Blaži napisati, ja smo ga pustili za Ajde, na našem radiju. Pa svako koga ima svog poznatog na speed dialu. E, šta radiš dalje? Gledam ko je uspio da nam ogrebe naše lepe mikrofone. Ja, mani se ogrebani mikrofona. Treba da imaju mođo. Treba da imaju mođo. Koriste se, brate. Sad znamo kako je prošao mođo. Dobro, ne mislim mođo. Pa prošao je oči traja puno traja godinom. Da. Dobre, ne, mođo. Znaš, dobra stvar što gleda pustim na SoundCloud, ovo mi kreće kao sljedeća pesma. Wow. Ovaj... Kako si proveo jučerašnji dan? Jučerašnji dan. Day after danas je bio odličan. Bio je interesantan. Uglavnom sam ga proveo na Petrovaranskoj tvrđavi sa klincima. Pokupio bio lep dan iz vrtića, rekao ne idemo mi kući, mi idemo na Petrovaransku tvrđavu. Poneli avione, one, znaš kako ima dobrih aviona. Jo. Za bacakanje ili? Za bacakanje, znači. I rokali. Su oni od Balzi ili od one na kojeg od stiropora. Onaj veliki, jak, ogroman kineski avion za 300 dinara koji pravi zabavu od 3 miliona dinara. Stvarno, znači, leći baš dobro. Možda mu menjaš one, pa znaš, ono kupio si... a, on je veliki, ali nije. Veliki što A, bre, to ja se to tako dobro pomučim dok ne leti kako treba. A, zašto moraš tako... Sedim, drdam ga, ono, cigujem ga sa onim... Kad lagani veter idu u suprotnom pravcu od tebe... Lahor. Znaš, kakav je lahor, znači, na tvrđavi je bio super. Stali tamo kod BC-a, BC isčero kafu, oni kuvali, oni teda, spremaju neku hranu. Ja I s klincima se razvuku, znači napravio sam fotografije, znaš kakve stok fotke, ne možda yeah. Veriš, samo upalio telefon, svaka scena je Child play, stok fotka, znači oni... Children throwing da. Paper airplanes, da. Sunny day. Sunny day, izgleda, day. Znaš kako izgledalo dobro. Znači, ja ne mogu da, ti opišati. Da, nebo je bilo prelepo plavo. Prelepo, gledamo ni umetnike koji tamo prolaze, idu, nešto taj, izgovaraju. Taj tu super je, taj proplanak između tih šalica. To je dance arena za vas koji ove... To je dođite. Backstage dance arena. Da, već. I to je tamo stvarno super, tamo kada... Taj šanac je prelep. Je li ozelenilo onako lepo? Sad je ozelenilo, znači, da. Počišana je trava tamo I sve je genijalno. Znači, tamo iza, mislim da su da bio onaj streličarski klub, ako se dobro... Strečarski klub ti je, yes, da, skroz prođeš one I
onda taj, jel ti savjetin bastion iza? E, ali super kada prođeš prođe tu skroz iza, pa onda strečarski grube kroz ovaj mali tunelčić, da, pa onda izađeš tam, na taj njihov šanac. Na taj šanac, kako, da. Kako je tvrđava dobra. Prelepa je. Pa tu ima onda one telje, one gde su nekad svirke, znaš, one onako nešto imaju onu lepu, onako... Ja to, ja to često sanjam. Da, da, da. Ja to često sanjam. Ma, taj tu, taj šanac, da, taj telje. Da, da, da. To kad uđeš, jo Bože, te kuće kao da žive ovi hobiti. A s drugi strane ti je Borisova telje, koji je već sad priprema drva, tako da moram da kažem da će zima biti vjerovatno hladna. Zima će da pretovara drva. Da. Taj deo, tako, ja toliko volim taj deo tvrđe. Znači, tu kad prođeš, a prođeš tunel, kod akademije na tvrđevi, i tu izađeš na taj proplanak je nešto najljepše na svetu. Od kad sam prvi put bio tamo, 1980 i neke. Ne tačno znam kada, 87. Na Bisijevom rođendanu u trećem razredu osnovne. Tad smo prvi put bili tamo. U Čatovo te da. Da, u E, od tada. Pa, to je znači, najbolje mesto na svijetu. To je najbolje mesto na svijetu. Znači, to dođeš ovako, parkiraš auto, izađeš i šetaš. Ja ne, jeste. Znači, to je prosto, znači, ta cijela tvrđava, to je toliko, to pa, samo treba boraviti. Ja sam razmišljao koliko bi ja da je to moje bitno napravio, ja bi tu živeo. A s druge strane se srećam što on to nije uradio, onda imamo to njegovo dobro mesto da budemo tamo. A, nije, ne treba tu živeti. Tu treba da dođeš da radiš. Tu treba da dođeš da stvaraš i da se vratiš u grad. Ta ideja u šuškanosti. Ja sam te u šuškanosti, ali ti fali to u odnosu na nešto. Kako ti kažem? Može da super napravo da se živi. A može. Si bio nekakvi ljudi koji žive tu? Pa bio sam. Ju, jako dobro, kad se dobro mora, sve dobro, izolacija svega je dobro. A znam, ali mislim, jeste kobitsko, prelepo je. Vaše led, to je dobro, da, imaju ljudi napravi jako full komfort, ono zna da bude imaju ljudi bi prelepe, predivne atelje tu i tu nema priče. Jeste, to je baš... Tako da, the stuff, the dreams are made. Petrovaradinska tvrđava je najlepša stvar u Novom Sadu, u Petrovaradinu. Definitivno. Mladene, takve tate kao ti su tako retke, ali su zato i na ceni. Jako su kurate. Ja kad sam izašao s dvoje dece, ono dolazi švedska, ova kako se zove, odbojkaška reprezentacija. Kaže, izlazi, kao pogrešno smo skrenule, možete da nam pomognete, ja kažem, ono, treba neko pa da... Pa nijem grad u ovom pravcu, nego ono. Da, u pogrešno ste pravci i pošeljem ih, pa onda najđu manekenke snimaju spot, pa čola sa manekenkama snimaju spot, pa najđu, snimaju... Ranjeno lane, pa ranje, ga izlečiš. Da, izlečim ga. Pa sve lepe. Sve tako jednostavno. Ono. Tako je. Pa on, mislim da ti ne pričam. Pa onda tu prljavi inspektor Blaže prođe. Znam, a pošto da ti ne pričam. Ma, lovo, ne pričam. Šta smo se radili da ti ne pričam? A ovaj, ja sam, kako je, u glavi vaš... Što, pa zato što laže? U glavi, ne, nego nema šta se ispriča. To ma da ti ne pričam šta smo radili. Šta, nema, nema šta se ispriča. Ej, pa to je kao kad Vuk Roksandić priča svoje anegdote koje nisu ništa. Pa što, ju čujem pa Vuk Roksandić isto i mislim se kao, šta sam, čim sam zaslužio da... Ne, sad ni čovjek mu sam. Ja zaslužio da kao slatki pevač iz moje mladosti, kako su volele devojčice, postane ono fašista debil sa ono. A to što uopšte ne znam za taj, ja samo znam, a to mi to je normalno. On ti je jedan od popularnih. Antivakser verovatno. On je ono pravi Trump antivakser. Jeste glup kukurac. Antimigrant, znači ono pravi glup kukurac. Da, on je glup kukurac. Da, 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 da. Ima nečeg Ana Brnabićevost u njemu, ne znam kako to dobio. Ne, on je naivno, ne, Ana Brnabić je nešto drugo. Ovo je za u smislu tako kao glupi kurton prazan u kog su ono ljudi izdrkali šta su teli ono, ja, i to mu se primilo ne znam, jako je, znači sve te njegove gostovanja a ispričajte neku anegdotu pa eto, jednom smo mi bili i onda viš tako anegdotu, on nema da ispriča pa jebate gari, ako ti nemaš anegdotu da ispričaš iz perioda ruža pa, kad su se ono cimale nema, bre. Pa, jesu, pa nema, pa, čupali, ne, nema anegdotu tri godine su imali anegdote da ga jebeš pa, da, ali njegove anegdote su popularne on ne zna, on je baš mentalno Njega je to tako, on je objekt svojih. Ne, da. Nije subjekt, on razumeš u svojim pričama. Onda. Da, tu je vjerovatno Toma Vaćario koji je bio momak. Da, nije Tomi Li naš. Toma je bio Tomi Li, momak Dragan Mirković. Da. On je bio Tomi Li naš u tom trenutku. A ko su bili gitaru? Što su bili neko dva burazera? Da, da, bila kao Čerenčer dva. Ali... Su bili Čerenčer. Da, basista. I onda je bila ta priča kako su oni ne znam neki najgore narkomani čime stanuje užas. Ne sećaš da je ta bila priča? Ne sećam. Kako se toga ne sećaš? A zaboravio sam. Bio moj drugar da kupi ono bas od Glika, ono iz rušu stana, ono brate. Da, kao horor priča, ovaj kao, a to je kao ja sam to za vampire. Ja sam to čuo za vampire. Za vampira, nikad nije dužno. Kao svi vampiri propali, svi su propali. Za nas iz Novog Sada period, to je period pred internetski, tad si mogu da slažeš šta god hoćeš i ta laž bi živela. Se primetio, brate, njih nikad nema u čavu. Da. Zašto su narkomani? A bilo ih u čavu. Naravno, lupetanje. Nama iz našeg malog mista je to bilo kao, znaš, daleko, da si ispričaš što će. Sada pokušavam kako da kažem u sledeću rečenicu, da ne ispadne. Reći ću kako mi je došlo, pa imao sam juče lepo... Ajde, pa da napravimo poslednju opisu. Imao sam juče lepo iskustvo sa dostavljačima namještaja.
Jel da se ne može reći nikako da nisi? Da, može, odlično. Kako bi ti rekao recimo da se jebali me dostavljači. Pa da, ali nisam to teo da kažem, ali ispalo je. Jebi ga, ispalo je. To ti kažem, imao sam baš prijatno iskustvo sa dva dostavljača. Šta god kažeš, bude grupne avanture mladog voditelja. A pre toga mi uleteli... Pa ne može. Uleteli mi vodoinstalateri sa ogradnim cevima. Ali kako je došlo do toga? Tako što ljudi uglavnom nemaju prijatne iskustva sa zanatlijama koji dolaze na kuću. Šta su rekli? Skinuli štok? Bili super čovječ, prvo ono došli kad su rekli. Što nisu skinuli štok, lepo i ubacili. Ne, potrebe sad bi donali lepo rasklopnje. Prvo, ovaj, onako, momci vole svoj posao. Kao da su mi bio prvi u tom danu, a ne poslednji. Kao da nisu već četvorica odvalili. Znači, iskidali momci. Iskidali, iskidali ovaj dostavu. Dobro, dostavu, da. Ne, stvarno, super, super likovi koji baš ono, ono, ono pedantni, ne znam pojma, ono, brzo rade, organizovani smo, vidi se našo kao, mi ti super kad neko radi bilo koji posao, da lepo se izvešti u njemu i da vidiš, nekako ti bre milo da vidiš čoveka koji, kako ono, ne. Koji, kako da kažem, ono, zna da radi, je, ono, kao uzme i I Manuel tip. Pa ne, nego nije ono, nije ufazno kao, ja sam u stvari ono, samo što mi bend nije uspio ili samo što mi Spielberg nije otkrio. Jednog dana kad dostavim kauč, ono, šotri, neću više ovo raditi, spremam se za to. Zato, se, da. Zato nisam ni naučio ni da nosim, ni da šrafim, ni da ono... Mrzni mi ljudi, kad se privremeno ponašaju na kao na svojim privremenim poslovima. To su, na primjer, svaki drugi taksista. Donesi mi kafu, ne mogu sad čitam knjigu. Jedi govna, čiti knjigu u kući, sad si konobar, ponaša se kao konobar. I tako da je, ej, kaže, treba da pokrete magazin za mlade, čao jebute. Logo, čao, samo da mi ispod jebute. Ne, tako, da, tako neke male stvari u Srbiji čine da ti, da ti se ulepša dan, neke banalne stvari, tipa ono kako, znaš, ja, bio sam neke kod, banalne stvari. Bio sam neke banalne stvari. Kao, bio sam kod obućara koji zna šta radi. Nisam ništa morao da mu ga, bio sam kod, ono... Pa dobro, to uvijek lako, odiš kod obućara iz krila i on ti namesti šta gleda. Ili tako nešto, tipa, bili likovi koji dostaju namješte, ništa nisu zasrali, ništa slomili, uradili kako su rekli, kad su rekli, odneli ono, i za sebe da nisu ostavili strv, ono, da, sve lepo ostavili za, i za sebe ostavili garnituru da sedneš na nju da legneš i čao. Bez da ono razumeš da ti... E, to je lepo. Kad smo kod Baneta, Bane nas je spasao, znači da prvo one se pretrene cipele što je dao za tebe, sve su završile u državnom poslu. To, sad to će biti ovaj Čirin Čala, ovaj Buški Čala. Boški, da, ne Buški Čala, nego tu Čvarkov nosi. Bre, one jedne kako. Su ozbiljne skinhead fashion iz 69. Pa, dobro, to za to nema veze. Ali ove što imaju, ove, kako se zove, šiške i, i ove lešnike na njima, te su baš Dragan Torbica I Čvarko Đorđe. Ali nego što sam ja dobio dobre štikle za njega, znači čovjek mi na licu mesta I kesu I sintelon I štikle ženske I skinom jednu štiklu da mi bude polomljena što mi je trebalo u scenariju. To Tako je. Da prosto ne možeš da veruješ, jako, jako bi mu se zahvalio na, na svemu tome. A ovi, kako se zove, a da li, ja ti nisam bio rumen. Ajde priča. I was in Rumenk. Ti si bio u Pirošu. I was in Piroš. I was in Piroš. Piroš, Piroš, Rumenka, Piroš Varoš. Piroš Varoš. Piroš Varoš. Le, Bože što se izgradilo. Ili što bi rekao, ovi, što bi rekao ti Maru, kad imitira mađarski Lokot Varoš. Lokot Varoš. Lokot Varoš. Vampir Varoš. Vampir Varoš. Sećaš Vampir Varoš, majstor? Kako neću znati. Vampir Varoš. Vampir Varoš. Radio sam u Rumenci, tako upoznaju grad I okolinu da bi više voleo. U kom delu? Šta si rekao? Na početku. Na početku. Nije, nije, nije. Nisi išao kod, kod onog, kako se, Slobeza da voleš auto? A ne, misliš kod auto električara čuvenog auto iz... iz automehaničara? Ne, električar Rumenci čuveni. Oni što se zakazuju mjesecima iz... iz... Pa i ja, I mehaničar isto. Ja sam kod nosio neki... Renault, kod, kako se zove, Renault. A ti tu Renault? Tu je, tu je. Ove, išao, tu Peugeot? Išao po neku, neku komodicu za, za, za prijateljicu. Ove, pa, se, pa je to, ove, ali hoću ti kažem da je, ove, kako, se, kako se to izgradilo čovječe? Da, si čuo pesmu od Ivice Šerfezije komoda za prijateljicu. Naravno, ja bi jednu komodu za prijateljicu, ako može, može još I čaš vode. Najzdravo sam se hranio, juče u Meku, što je dobro, majko mu jebim. A, da. Da. Ove, što tako nisi išao da ješ lebo masni sitne paprike život. Kao pravi antiglobalista, ne da ideš u Meku da ješ. Ne, ne, ja sam, ti znaš sam stari globalist. Ti si globalist. Ti znaš sam, ja, ja sam Coca-Cola socializam. Anti, antiglobalist. Ja sam, ja sam Coca-Cola socializam, a ne lebo masni paprike socializam. Malboro Suzuki. Pa hvala Bogu. Tako I treba. U mom komunizmu će Coca-Cola ići kroz Slavinu, ne da neće biti Coca-Cola. Tako je. Za to se borimo. Je, to se borimo, bravo. Ove, nekom je rođendan. Nekom je rođendan. E da, sve će rođendan. Ovo je rođendanska želja. Ajde, ovo je rođendanska želja. Pa ste nas iznenadili svojim prisustvom danas ovdje? Da, veliki, mogla bih reći, jedan od najvećih fanova. Ovo posle smrti mog supruga, ovo je najveća radost za mene. Alarm! Alarm! Svakog radnog jutra, od 7 do 10, sa Mlađom I Daškom. E, vi sad mislite da mladen jedva knap stiže, međutim nije, ovo smo pustili jer nam se služi. Na, ja I da li se raspričali. A ne, jer nam se nuđe. Ja I da li se raspričali o proleću, o pupljenju, o Mihajlu Pupljenu. Mihajlo Pupljen.
To je neverovatno. Mlađina tako. Kuća napreda od USB ploče pravi. Tako je, biće USB ploče. Čovječe, biće USB ploče. Baš me jedno čekam da vidimo. Kontajner, ne, mislim preterivati, nije to baš kuća. Ali pa će to biti, čovječe. Čekaj, će oni, usa, će oni da stave sad gotov kontejner u to ili će da ili će, ili se zida sve? Ne zida se tu ništa. Pa, ne zida, nego sklapa. Ali ide gotov da. Limeni kontejner unutra ili će, ne ide. Znači samo, samo do drveni sandvič i popularni. Pa da, i popularni sandvič. Jo, to će da bude pre dobro. Pa, biće da. Jesu ti dostavili, jesu ti dostavljači stavili na pravo mesto? Mislim, namještaj. Ići. Drž se, mlade, ne kažem vam, nije bilo lažno uzbuno, bilo čisto ove, ali znam da ste, da ste na baždari. Pavlovljevi kenjači psi. Da, Pavlovljevi kenjači, čujem te, čujete. Čujem to. Prdno sam par puta dok išla ova pesma. Da, da, nevjerojatno. Jer je to taj krenulo, uslovni nema šta, refleks. Nema šta, ali krenulo. A krenulo, da, da, da. Ja, mlade, pa ti si dobio i Kesu i Sintelan, pa to ti je kao i Evropa i Kokosovo. Sve sam dobio, jednostavno. Da ste vi bili u bendu sa ovom dvojicom ludaka i vi biste bili Pajsirko Roksandić. Vuk Roksandić. Je on Roksandić ili Roksandić, već sam zaboravio. Roksandić. Je on Roksandić, Roksandić, ne znam. Kaže, da li je realno da su film Power of the Dog preveli šape pasije? Ne znam. Jeste, neko rekao da je tako ovaj prevod. Ali čekaj, kako uopšte prevod kad mi nemamo, koliko ja znam, na Netflixu nema. Je li na Netflixu srpski prevod? Kako nema? Ima. A, misliš naslova? Ne, ne, nego subtitles. Ima. Ima? Ja sam mislio da, da ima samo engleski. Nisam, ja mislim, u stvari ne znam. Jebate, vidiš, pravo si. Ne znam, ne znam. Nisam nikad gledao. Ja nikad nisam gledao Netflix sa srpskim prevodom. Sad moguće da nisam uključio, ali... Ali da, da, da nisam gledao, nisam. Na HBO ima. Na HBO ima, da. Da, da, ne znam da ima Netflix. Ali HBO... popularna Soroš vikendica. Ali traženje, traženje ovih, kako se zove, ovih... traženje serija na HBO, ovaj njihov interfejs, pa to je maturi. Ljudi, no... To je jako loše urađeno. Znači, to dok ne, dok ne se ne vratiš zaje, gledao sam sinoć treću epizodu treće sezone moje genijalne prijateljice i dok ne uđeš da je pronađeš u tom HBO šumi serija i svega, znači jako je komplikovano, onda uđi tamo nađi pokut, pa onda kada ukucaš tri slova ne ponuditi, nego možeš da ukucaš ceo naslov da bi izašao. Sve HBO tako, dosta bez veze, baš mogli bi napravim, s obzirom da su toliko veliki. Ne, ono, najviše mrzim, kao i ovim, ne, one, kao preživač Netflix je brutalno jednostavno. Isto ovaj, deo, priči, moraš da svakome, ne smiješ da pogrešiš ništa. Ako ne staviš ono, ako staviš Walking Dead, dobit ćeš Don Joku, a ako staviš The Walking Dead, onda ti izbaci. Da, tako da. Ono, znači, dajte, ono, dajte malo Digiumina. Da. Dajte mi malo Digiumina. Daj da mi Digiumin, da to je lakše sam zvačem. Digiumin to je lek koji se uzima da bolje nađeš nešto na internetu. Da lakše. Ako teško pronalaziš stvari, uzmiš malo Digiumin. Daj mi Digiumin. Na Netflixu ima hrvatski prevod. Bude HR titlova, kod nekih crtača bude i HR sinhronizacija na Netflixu. Jel ima to? Kako se to traži? To sam te da pitam. O tom nikad nisam nimi pao na pamet. On je Rosandić bez K, stvarno bez K je čovjek, nisam znao. Ove, zna moj brat se ložio na njega jer htio da ima nos kon. Pa da, pošto nije taj odima K kon jer je bez K. Naravno. Ove, juče Daško pomenuo Beogradski Stafford i ja naravno izgooglo da vidim šta je to. Šta? Eto. Šta je, Poranić, prepostavio sam, nisam gledao, ali verovatno je. Pa ne, zašto je da vidi Power of the Dog, iz čega je nastao. Pa kaže ovako... Šta je u stvari u Power of the Dog? To je Cumberbatch igra. Ma nemam pojma, nekad neki gay cowboys eating pudding, što bi rekao Cartman, da. Kada on objašnjava kao film. It's a bunch of gay cowboys eating pudding. To je njegov, to je njegov ovaj sinonim za, ove, za dosadne Vogue filmove. Mm-hmm. Mladine, ajmo mi u Prosh. Lost. Mm-hmm. In the Prosh. Let's go. In the Prosh Lost. Dogodilo se na današnji dan. Ovako. U 7.40, 29. marta, ja ću vam reći da je 29. mart, dan, 88. dan godine, i da do kraja godine svega imamo 277 dana, pa ću te pitam. Gde ćeš? Ja ću da idem, moje mladene, gde? Moje rosno cveće, kaže, na zapad. Idi, momče, na zapad. Idi na zapad. I to ću da idem u neki prelepi grad, u, recimo... Klagenfurt. Tam, u Celovec. Celovec, da. E, nisam bio nikad u Celovecu. U, ti si bio u Celovec. Sad, da, da, da. Ne, ja ću u Graz da idem, tamo komunisti vladaju. U Grazu nego šta? Ove, ili tako, ili neki sever Italije u ovo doba godine, neko Lugarsko jezero. Idi malo u malo išlo. Lugarsko jezero. Lugarsko je, Lugansko hoćeš. Da, Lugar ima šumi daleke. Pa da, nisi ni ti lud, odiš tamo neki fancy kraj Italije, tamo, razumeš, neki skupočiti, ne bi išao ti u sirotinju dole. Lago di Como. Da, Como jezero. Komorom tamo, ja, što sam tamo jeo lepu, lepu pastu.
Ma pastu za zube kako ne. Znaš mene ja volim. Ma ne, u Italiji. 1250. Nemoj reći se u Italiji, nisi naručio u Italiji su recimo neki japanski voz. Pa neki leskovački voz. Ti voliš da odeš ovaj suprotno. Ti voliš da odeš pravde za slankamenički lig. Slankamenički lig. Da, pa znam da voliš da naručiš dobro mene. Recimo kažem da mnogo ovaj kako se mnogo mi imamo romantičnu predstavu o lignjama na Jadranskom moru. To bre isto tamo kineske lignje. Pa ne, hoćeš da jedeš jadranske po ceni, vidiš. Da. A mi nemamo, mi smo turisti iz Srbije, mi smo se tamo kako da kažeš piše na u svakom meniju u hrvatskom restoranu mora piše zabranjeno za Jevreje, pse I turisti iz Srbije, jer nemaju para da naručuju skupo. To je, ja sam video meni na omotu albumu Nemanja. 1254. Počinjemo istorije. Izvolite kolega. Papa Inocentije IV. Odobrio uporabu glagoljice I staroslavinskog jezika u bogosluženju hrvatskim kraljevima gdje je bio uporabi. Nijedan od njih nije bio Inocentije. Svi su bili krvavi do lakata. Svi su bili Giltijentije. 1461. Giltijentije. 1461. Osmansko carstvo je zauzelo Solun od Vizantinaca. Pad Soluna i ljudi više nisu odlazili. Znači, od tada... Pa do 1989. Nijedno preduzeće iz SFRJ nije mogla da ode na, ovaj, kako se zove, za 8. mart u Solun, do sve do ga nije od Turaka, Giga, oslobodio Moravac. Giga Moravac. Sa svojim krvavim transportom. 1461. Najkrvavije biće rat u dvaju ružiju. Mm-hmm. U Engleskoj oko 36.000 vojnika pod zastavom dinastije York, kod Tutona blizu Yorka porađalo snage od 40.000 vojnika dinastije Lancaster. Da. Osiguraš I time engleski presto Edward IV. Ja vam kažem jedno, zove se History Squad, pogledajte na YouTube-u, presladak je matorac, jako je dobar, znači obučen u srednjevekovnog viteza sa samostrelom, lukom I strelom, ima predivne preslatke, prelepo ispričane, zanimljive priče iz srednjevekovne istorije Engleske. Ja jako volim da znam I pogađam koje je od ovih saveznih država u Americi, koja nacija je osnovala koju, tada koloniju, a sada saveznu državu. Znaš koja je osnovala Delaware? Protestanti. Ali koja je nacija? Delaware, čekaj da se... Francuzi? Šveđani, a ne. Delaware je bio švedski. Švedski nasljednici osnovali 1638. Blizu zaljeva Delaware, prvu švedsku koloniju. Mm-hmm. Da, ali su oni, Delaware se prvo zvao Nova Švedska. No, da. No, Svenska, Novska. Novska. 1807. Heinrich Wilhelm Olbers otkrio blizu Jupiterove orbite asteroid 4 Vesta. A 1809. Švedski kralj Gustav IV. Prisiljen da abdicira posle više poraza švedskih trupa u ratu sa Danskom. E... To je bio ovaj period kada više švedski kožni topovi nisu radili posao. Danci ih razvališ. 1809. Mm-hmm. Na saboru u Porvou 4 stalaža Finske prisegnula su se na odanost caru Aleksandru I od Rusije, čime je započelo odvajanje velikog knježevstva Finske od Švedske. Švedi su preko Rusije put do nezavisnosti izborili. 1831. Počeo bosanski ustanak Huseina Gradaščevića. Putio se prema Travniku sa 4000 ljudi. Gdje je krenuo prema? Koji grad je? U pitanju je grad Travnik. Da, moj ti bi udarnik, idemo dobro, dalje. Vrhunski fazon. Mm-hmm. 1848. Počeo trogodišnji rat Danske s Pruskom u kojem su Danci pretrpeli poraz I izgubili veliki dio teritorije na jugu Jitlanda. To je ono poluostrovo. 1849. Velika Britanija na osnovu sporazuma sa Maharadžom od Lahorea anektirala Pendžab I pripojila ga Indiji. Kako se meni sad jedi indijska klopa? Ja ne znam zašto mi kad čitamo nešto iz te kao indijske malo skorije prošlosti gdje ima veze sa Britanijom, meni odmah u glavi Chicken Tikka I ostalo. Samo mangolas. Samo mangolas. Znači, uvek mi krene tako na tu stranu. Kako zove njihov jogurt? To je turski, ne, to je turski. Ajran. Ajran je turski, da. Ovi imaju one razne, one džemaste stvari, čatnije. Ja nisam nešto čatnije, polako se primatnije. Volim sve indijsko, sve. Ja nisam, ja bio sam u Njujorku, sam bio jednom u indijskom restoranu večerom. Ja znam jedne Brick Lane-ove kulondonu, znači... Jedem, razumiješ, u Lenijskoj reski, ovo jeste sve jako kvalitetno, ukusno. A rekao, ja nisam fan indijske toliko hrane, eto, to je kusno. Ovog leta sam se stiskao, pušio najguru krđu, jeo koski I kačamak. Kad dobijem britansku vizu ovog leta, to će da bude... Svaki dan će imati proliv, obećam. Ma idi, svaki dan će imati proliv. Razvali se, ideš na punk. 1840, idem na punk I na proliv. 1848. Američka vojska pod zapovjedništvom generala Winfielda Scotta u američko-meksičkom ratu zauzela Veracruz. Časni krst. Časni križ. Krasni čvrst. 1848. Počeo trogodišnji rat
Danski sa Pruskom, to, a to smo rekli da. 67. Velika Britanija od Quebec, Ontario, Nove Škotske, New Brunswicka formirala Dominion of Canada. Kada Dominion, kako je to dobra reč. Someday. A gubernija ti se ne sviđa. Prejedno, razlika. No, gubernija je lepra, jebi ga, a Dominion je ujebem ti koki sise. Ne. U kojoj su 1878. Uključene od gubernije ti ne zvuči kao da ti otpadaju prsti ona. Nije meni gubernija. Gubernija ti dobro zvuči. Meni zvuči ne zvuči mi tako odvratno. Kako ti nije gubernija? Baš a ona... sad zbog ovog poslednjeg rata mi da. Mi gubernija pokvarila. Gubernija je mesto gde su leprozni ona. U mojoj glavi. A nisu pa lepo. Guba gubernija. Pa u tvojoj su, da. A Dominion, brate. To je sisata plavuša zbiča. Dominion jeste malo gaženje someday, po testicima. Someday, Dominion! U kojoj su 1878. Uključene ostale britanske teritorije Severne Amerike, izuzev Newfoundlanda. Tako je, besmislenska statutom Kanada 1931. Postala nezavisna država britanskog komonvelta, a konačne granice dobila 49. uključivanjem Newfoundlanda. Kako Newfoundlanda I ostalih no. slatkih rasa pasa. Newfoundlander. Da, vidio sam kakav jako smešan mim juče. Od stok fotki, naravno. Ne bilo sam mimo od stok fotki. Naravno. Neki čovjek mazi ovog ili zlatnog retrivera kaže kao, zašto si svu našu štiđenu potrošio na lokera? On kaže, kaže, it's a golden retriever, honey. It retrieves gold. I got it for us. It retrieves gold. To je tako dobro. 1880. Konačin. Dobar ulog. Jako. Dobar ulog. 1886. Završeno prvo službu svetsko prvenstvo u šahu I pobedio je... Štajnic. Štajnic. Jako su dobri, ovi, kako se zove, jako su dobri zlatni retrieveri. Da. Dobri su mi te... Ej, ali znaš... Mi je to jelensku, naravno. Evo, miljeno. Kad dođu pa gledaju, tako da. Debili. A znaš koji pas najviše po rasama na svijetu? A on najviše ujede. Da. Najviše ujede pasa ovaj, ljudima. Godišnje prirede zlatni retriveri. Jer, jer su prgavi. Ma ne, ne, zašto nisu? Prgavi su bre. Ma gdje su prgavi? Ne, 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 njihovo blentavost. Kao ja uvijem zlatni retriveri, pa zato što svaka prva porodica ima ne, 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 dobro I brojni su, a I nisu. Pa ovi, mi dosta prgavu, naravno, odnosno na zbuni ta slatkoća. Nisu ni tako dobri kao što izgledaju. Pa nisu, u 95% slučajeva su dobri. Neki pasa koji su nepravedno optuženi zbog nadrkanog izgleda da su, da su ovaj, kako se zove, da su opasniji nego što jesu, ali obrnuto. Najlepši. Francuski buldozi su naj... Francuski buldog je najodvratniji pas. Najružniji, a naj bolje naravi pas na svijetu. Znači, ja se nise, nije se desilo da ta mala, to mala prasenice, ne mogu malo koji ide, koji govori, znači, da ne dođe, da u svaki put se mazi, znači, koji god smo, jako su slatki kad dođe da se mazi. Ne, Lola je minimum psa što mogu da prihvatim, manje od Lole ne to mogu. To je tako grozno, ono je. Pa dobro, nije. Citiram odmah ovoga Johna Cleese. Da. Voli male pse, ali pečene. Kako ga volim, gledam se ga, opet ga gledam. Ne, ne, ja išu volim velikog psa, to je naravno. Da li biste volili da budete zahvaćeni kao komedij, kao genije komedije, kao satiričar, kao dobar glumac? Najviše bi volio da kada ljudi se sete mene kažu, oh, good old John, he had such a huge dick. To bi volio kao se ljudi sećaju. E, a najljepši dan u istoriji nas kretena koji volimo oružje. 1911. Polutomonski pištolj M1911 koji je dizajnirao John Browning postao je deo standardne opreme vojske Sjedinjenih Država. Ja moram da kažem jedno stvar. Lepota od pištolja. Ja moram da kažem, taj nikad neće biti napravljen lepši pištolj. Znači, meni je Beretta, ona Beretta koja je pravljena da liči na njega mi je najljepši pištolj. Pa zato što postoji, je to... Postoji, samo malo, Colt, dorađen, Marta, malo, malo dorađena. Taj Colt 1911, to je najbolji pištolj. Njega, znači, ja znači odnos dužine duž, držke I cevi. Ma sve zajedno. Prvo što on meni nikad ne izgleda kao da je pištolj iz Prvog svjetskog rata, tako, jeste. Pre Prvog svjetskog rata. Pa pre, dobro. A još jedna stvar jako zanimljiva vezana za njega, zašto sam ga ja jako volao klinac, zato što moj omiljeni jeste junak, strip junak, Phantom, je furao dva komada. Dva kolta, jeste. Bog, ti ljubičasto delo. Kažete, šta ona Beretta 95. Dva, 1911 kolta, ništa lepše. Ona Beretta 95 koja je, znači, nisam to znao da je Beretta najrasprostranjeniji ovaj, standard issue policijski pištolj u Americi. Da. Da smislite, to mora biti neki Colt ili nešto tako. Ladno, najviše, da. Najviše gradskih, ona police department su veliki spore Glock, ja sam biš mislio da je Glock. Ne, zapravo, najviše. Ta Beretta je naj... naj ona mi je samo malo, samo još dobuđena verzija zapravo, I jeste po uzoru na taj pravi. Da, da, da. Da. U to vrijeme patenti nisu bili dobro definisani, pa se drpalo. 1945. SSR zvanično priznao vladu Jugoslavije, koju su prethodno priznale Velika Britanija I SAD. 46. Novim ustavom Zlatna obala, sadašnja Gana, postala prva britanska kolonija u Africi sa afričkom većinom u parlamentu, ali na punu nezavisnost čekala još 14 godina, naravno. Ja, 45. je zvanično prestalo s radom Zemaljsko antifašističko vijeće narodnog oslobođenja Sandžaka u Novom Pazaru. Kako se to zvalo? Zavno Sandžo. Zavno Sandžo. To je ja isto. Zavno Sandžo Zamsa. Sandžo Zav. Sandžo Zav. Sandžo Zav. Sandžo Zav. Si slušao neko u Novom Pazaru hit od Sandžo Zava? Naravno. 1946. Osnovna mađarska kompanija Malev. Ovi, to je avio kompanija.
E, 56. U Novom Sadu osnovane jugoslovenske pozorišne igre Stevi i na pozorje. Stevi na pozorje. Poznam 150 godina od rođenja čuvenog zaslađivača i komediografa Jovana Popovića Stevije. E, 71. Porat je izrekla smrtnu kaznu Čalcu Mesu, preveničena posle za doživotnu robiju. Da, umro je nedavno, tako? Pa, realno, imbecil. Nedavno. Prva francuska nuklearna podmornica porinuta 1967. Mm-hmm. Pa je Bolivija 72. Protrela 119 članova sovjetske ambasade u La Pazu, optuživši Mosku da finansira levičarske pobunjenike. Naravno da jeste. 73. Pa, nije. 73. Poslednje američke borbene trupe napustile Južan Vijetnam. Dovi Jones. Američki veštački satelit 1974. Mariner 10 je snimio prve fotografije Merkura i velike, ogromne stanovnike Merkura. Merkurčine. Zovu? Merkurčine. To su velike stanovnici. Veliki stanovnici. Kolike Merkurčine smo uspeli da snimimo preko teleskopa. Da. Stvarno su to su najveće Merkurčine u sunčevom sistemu. Mm-hmm. 1974. grupa kinskih seljaka iz pokrajine Šensi je otkrila hiljade glinih statua koje su predstavljali vojsku prvog... A, to je oni, ona armija, glina armija onih. Glinena armija. Što su zapravo... postavljeni da budu u grobu nekog čuvaju vladara, da, mislim da mislim da tu glinenu armiju da su je eksploatisali u Hellboyu jednom prvom ili drugom delu, ali jesu? 81. više od 7000 atletičara učestvovalo u prvom trčanju londonskog maratona londonski maraton ja sam setim ovog filma sa ovim kako zove Simon Pegg, on je Run, Fat Boy Run kako je to dobro. To je super što on u tom filmu ovaj, ima jako dobre majice. Mm-hmm. I stalno ih menja jer se puno znoji. U 1990. Bob Hawke, premijer Australije, dobio izbore. Mm-hmm. Prvi laburista posle ono milijon godina konzervativaca. 1994. Hrvatska i predsjednici Srbo-Hrvatske potpisali sporazum o primirju i razgraničenju vojnih snaga na 600 dugom 35 sektora na 300 km dugom frontu. Mm-hmm. 97. Bežeći pred nasiljem koje je zakutilo zemlju, tokom krvih nemira više od 50 izbjeglica iz Albanije utopilo se kada njihov brod potonuo posle sudara s italijanskim ratnim brodom u Južnom Jadranu, blizu italijanske obale, užas. 99. bombardovan MUP u Prištini. Mm-hmm. Pa onda, dve druge izraelske oklopne jedinice ušle u Ramalu, blokirale Jaser Arafata. Svjetska značajna organizacija saopštila da je Karlo Urbani, lekar koji je prvi identifikovao SARS umro od te bolesti. 2003. 2004. Bugarska, Estonija, Letonija, Litvanija, Rumunija, Slovačka i Slovenija ušle u NATO. Postale članice NATO. 2006. Desilo se delimično pomračenje sunca u Srbiji, a u delovima Azije i Afrike potpuno. Da, i 2010. I pamtim ono iz 99. kao najvažnije. 37 ljudi ubijeno, 62 povređeno u Moskvi, odvojena eksplozija u podzemnoj železnici. To su Čečeni, ko je to? Da, žene sam ubice, osvetnice svojih muževa iz Čečenije. Dan. Čujni turski glumac Boyzer Beck. Znaš Boyzera, on je od Boyzera Beckintowna. Boyzer Beckintown. Osim Rocky i Murphy, za ovu pesmu smo pustili zato što su za ovu pesmu rekli, ovdje im neo, nacijem će ti ih polome ako još jednom, ovaj, da. Da, ako još jednom puste i onda bi bilo dobro kad me rekao, ne, vi ste samo posle advokate, ne, rekao, u subotu u 12.30 šetam psa tu i tu dođe ako ćeš da raspravimo. Pazi, oni su ono velike rock zvezde, ali dalje ovaj, znaju lično da prebiju koga treba. Seću se svojih korena. Seću se svojih korena. Ja sam isto stvarno baš dobro, oni su dobra bagra sa građevine. Da, stari bauštelci. Stari, za čega je ovo? Oh, je, bo te mnogo mi pitaš, nima. No. To je neki, nešto za voće. Za sečenje. Ja bih rekao voći, da ovo neki ono... Ljuštač. Recimo za ovo bi u Survivoru dali ono levu nogu. Ono. Ja. Izgleda kao neki nešto za ljuštenje voća. Jo, ne znam, zajebano. Mango izgleda. Peeler. Da. Ove, nisam gledao na silu neke poruke da sam se nešto zablenuo u nekom... Oštro je. Na Merkuru ima Merkur Tonđina isto. Mm-hmm. Ove, kaže, držao sam u rukama taj strašanje pištolj. I SIG isto. Nisam, ali taj je... kaže, Bereta je bila na raspostranju, sad jeste Glock. Mm-hmm. Preuzeo Glock primat i primate. Hvala, pitajte Urdarevića. Sećate se, pitajte Bojevića iz ova, vezano za oružje, ali možete pitati Urdarevića. Ove, indijska hrana u Indiji, to je što god. Da, tamo se zoveš i hrana. Da, tamo se zove hrana. Indijska hrana, nećete verovati, tamo indijsku kuhinju zovu samo kuhinje. A indijsku dnevnu sobu samo dnevnu sobu. Indijski orah je orah. Da. Da. A da. Naš orah je zovu srpski orasi. Kaže, pretraga na dizeru isto retardirana. Uh-huh. Pa onda, ovaj, mislim da ako kucaš hrvatski ili creation će ti izaći jedno i drugo, a titlovi i jedno i drugo, i titlovi sinhro na hrvatskom. Uh-huh. To promeni se jezik samog interfejsa na Netflixu, imaš na account settingsu, onda ti nudi prevode na tom jeziku gdje ih ima. E, znači, na Netflixu account settings promenim na hrvatski ili srpski ako ima.
i onda tražim. Ovaj kaže jazavičari su najbolji. Jazavičari su odlični. Popularni da šundi. Ja ih volim, volim sve kratkodlake pse. Eto, tu ja pravim problem. Ja ne volim dugodlake pse. To da, je, ono, naravno, ako mogu da biram. Ali opet, kao što ne volim dugodlake muškarce. Da, ali opet ne mogu da kažem, ne volim. Sve jedno je, nije mi važno to toliko, ali ako bi mogao da biram, uzeo bih kratkodlaku. Kako ti Tokarev nije najlepši pištolj, baš se pitam. Tokarev me nervira što ima nazad popularne titeci, nervira me onaj višak nazad. Što... Odlično. A imam, a i on... I taj izgled, meni je dobro zašto je pleh. A eto mi to tebe nervira je pleh, matori pa treba ga sirotinja. A znam, možda ga. Ja bi da, ali ima bolji med, ima ja da, ima ja koren dlake. Prvi tetec iz kog sam ja pucao u životu je nije bio pleh, znači mi bolja verzija, ona kad su imali malo. Tetec se čuje bre, ona teng da kako se čuje. Moj prvi susret s vatrenim oružjem je prošlo tako što sam se baš na taj izbočeni deo nazad I nagrdio. Pa sam bio ranjen kod vatrenog oružja, što me zacepila nazad ona igla, znači ona nazad ono. Kad dete debil uhvati kad mu uljak da ono da puca iz pištolja sa 5 godina. Ne, onda onda nastane tako, nastane šteta. Ovej, pa onda ko ovako, ako hoćeš dobar auto dobrog psa, kažu uzmi nemački. Ovej, danas ću zamoliti Ćaleta da otvori sef da mi opet pokaže Kolta 1911. Kog je moj deda zvao Government A, kog je njegov otac dobio od američkog pilota I kad nekome pričam da je da je pradeda iz rata doneo, pitaju me, je li on bio četnik, ja kažem, ju napoko, pa onda bi dobio metak, a ne pištolj. Da. Partizan. Partizan, ali da, taj Colt 1911, stvar ne prelazi. Jako dobro. Od 2021. Mislim, Netflix to nam uređeno da smo klinci, kao klinci to gledaju. Sve što je izašlo 2021. Netflix ima prevod svega što izbace, a po nešto imaju dranije. Jesu Vukov iz Golije tad uzvatili s vatrom. Da, ajde da vidimo rođendane. Hajmo vidjeti dođendan. Evo ovako, rođen je 1863. Mileta Jakšić, sveštenik, imaš nešto ovo važno? Ja, jako dobro, imam Santorija. Liječnika I izumitelja termometra. Izumitelja. Čekajte, zar nije Torricelli izmislio termometar kad smo mi bili? Toplomer izmislio Torricelli. To je jedno te isto. Nije. Termometri I toplomer su sinodi. Nisu. Ne, možda je barometar izmislio Torricelli. Torricelli izmislio, da, barometar. 1790. John Tyler, američki političar I predsjednik. 1826. Wilhelm Liebknecht. Nemački političar, pa onda Rudolf Meister, austro-ugarski jugoslovenski oficir. Godine, šta li si godine? 1874. Zašto si prešao preko Mileta Jakšića I preko Warnera Baxtera, američkog glumca? Ne, ja sam 1889. Warner Baxter, američki glumac. Dobro ime I prezime. A 99. Lavrent. Ja bi volio, jak bi bio amerikanac, volio bi da se zovem Warner Baxter. Baxter je super ovaj za... Baxter je pretjerano prezime, da. Lavrenti Berija, sovjetski političar, Andrije Maurović, crtar stripova 1901. Sjajni stripovi, Andrije Pionir stripa u nas. Mm-hmm. 1914. Rođena Herta Haas, jedna od četiri Titove supruge. Mm-hmm. Imate jako divan... Herta Haas, meni je ona najjača. Pa on Herta Haas mi je najdraža. Svih Titovih žena, kad bi bili izbori za najbolju Titovu ženu, ja bih glasao za Hertu Haas, jer je bila najveća. Ovo je Borkinjinja. Pa I najslađe je bila od njih. Da, kako je volim, onom Tito svjedoci testamenta. Poslednji svjedoci testamenta. Ona je tu meni preslatka vakica. Jeste, odlično. Kako je to ona izdržala ustaški zatvor I mučenje. Tako to, pa znači pod rukom. Ne vjerujem, nije pod rukom. Šalim se, ajde, nema. 1916. Eugene McCarthy, američki političar. Ne, meni su najbolji kada vam priča kako Tito muva ribe, da bi, ono, da bi imao njihove vikendaje za partijsko delovanje. Ne, ali kako su one ložile na to. To, on je imao to Tito nešto. Tito je car bio. Zato što da kad je on napravio armiju Skojevki koja hoće da rade za revoluciju. Mm-hmm. Onda je to prava stvar. Sava Stojkov slikar na Ivac 1925. Vanča Kljaković. Reditelj I dramski pisac 1933. Vanča Kljaković. Jebe, možda mogu biti jače ime bar da bude. Ona. O, 36. Moj komšija. Pokojni Svetozar Mihajlović zvani Draža. Džudista, trener I sportski radnik. Koje on godine? 36. 30. 40. 39. Aš, ajde. Terence Hill. Joo. Ja sam volao Terence Hill. Terence Hill I Bud Spencer. Bud Spencer I Terence, super policajci iz Miami. Tako, ne dire moj bagi. Ne dire moj bagi. Tako, Jobanana. Jobana. Jobana čuvena. Jobana, pa Trinity. Trinity ili, tako kako je bilo Trinity? Trinity ili... Nešto. Nešto. Trinity ili... Desna ruka đavol, ne. Čekaj, moram googlet. Trinity ili nešto. Čekaj. Sad će se iznerviramo. Da, početak filma, oni jedu pasulj, greju pasulj, ovi kauboji. They call me Trinity, ali nastavci čovječe. Da nije ono Trinity. They call me Trinity, a onda ima I Trinity still my name.
Samo da vidimo, samo tenis, hiljada Trinity. A ova je... Trinity, mislim, Bud Spencer I Terence Hill sve kombinacije, znači svi ti filmovi gde samo od Bud Spencer... Motori, pazi nastavci. E, They Call Me Trinity, da, nije samo, They Call Me Trinity. They Call Me Trinity, dobro. Trinity is Still My Name, onda, onda Sons of Trinity. Pa Trinity... Jo. Da, pa ali ima ovaj Trinity, do, kakav Trinity, takav unuk? Ima, pa, Trinity ima ženi. Trinity ima ženi, pa je poslednji. Mi se to sad gleda, jebo. Ja bi to gledao. Mi se to sad gleda. Ja bi to uvek gledao. Ajde zovemo Đola da pravimo ovaj, ovaj kako se zove, u CK13 projekcije genijalnih filma koji ne bude nigde se gledaju na leto. Može, ja sam to već radio pre 10-15 godina. Na leto u dvorištu. U ja sam radio ono... Pravimo... Kako se zvao onaj kung fu, onog cr, Black, Black Belt Jones, njega sam puštao. Da. Black Belt Jones, odličan film. Ovaj. Pa ovaj, ja bi napravio ciklus ovaj, Lucija Fulcija, najgori na, horora. Mjesečnica, ciklus mjesečnica, Lucija Fulcija. Sala Stojko smo rekli. Da. Gordon Milne, engleski futbaler, pa onda Astrud Gilberto, brazilska pevačica. Evangelos Odiseas Papatanasiju. Mm-hmm. To je, a, to je Evangelis. Mm-hmm. To je Evangelis. Kako Evangelis, da, da, da. Evangelos Odiseas Papatanasiju, Papatanasiju. 1943. John Major. John Major. Političar, da. Ali, to je govnar, ali drag čovjek nama rođen iste godine, mm-hmm. isti dan je Eric Idle. Eric Idle. Pre... E, svi ono, Monty Python su rođeni u vihuru rata. Mm. Pisao I glumio kao član tima letećeg cirkusa Monty Python. Eric Idle je genijalan. Yes, jedan mojih omiljenih Pythonovaca. Mm. Meni, su, pa, meni su zapravo, kad moram da izdvojim da, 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 kao dvojicu bez kojih mi nema, ovaj, Monty Python rekao bi njega I John Cleese. Oni su mi najessential. A jebik sam Michael Pelli nije, nema mi je. Ne, oni su mi najessential. A, znači, naj, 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 dva ne, najčešća ne, lika, najviše ulo, a, najviše minutažu imaju. Apsima, meni je Pelin bolj, najbolji od sve trojice, ali dobro. Pa ne, ali naj, naj, ono kao, pa, po minutažu najviše skečeva su njih dvojica, jebik ga. John Cleese, Jerry Kajdus. Michael Pelli jednako, ko sa njim, nema me zezati. Ja mislim, su ovi najviše. A nije, nego tebi, Eric Idle ne, većini skečeva su, ono, gotovo da nema skeča da nisu njih dvojice glavni likovi. Ove, 43. 52. Koji o tome razmišlja majku? E... Minutažu po pojavljivanju. Ono, Teofilo tome. Stevenson, bokser, mm. 1952. I ne samo znaš da nisi u pravu. Ove, Brendan Gleeson, irski glumac I reditelj, pa onda Marina Sirtis, britansko-američka glumica. E, nedavno 57. Boris Komnenić, guza, isti... popularni guza. A ti znaš da je isti dan, iste godine, rođeni My name is Connor McLeod of the Clown McLeod. Oh. Goštak. Christopher Lambert. Ali Christopher Lambert, pa on, da, joj, Christopher Lambert rođen. Ja Christopher, njega volim, moram priznati. Kako da ne voliš Christopher Lambert, čovječe? Da, baš ulepšo mi je moje mladosti. Pa jeste, ali ulepšo mi je. Igro on je u A-filmu ima, kako nije. Ja, ko, neko vreme. Koji je A-film? Lovac na potezu je A-film. To je teški B-film, a to je stižen. Meni je bio A. Meni je bio, to je baš, on, to je baš koji su, da čujemo glavne gradove. Ovo je baš bilo da čujemo glavne gradove. E, nije Lovac na potezu baš tako jadno. Ja bi, ali film. Pa, vremo te Diane Lane igra tu, ima tu malo ono... Dobro, ali je B movie, je bi ga. Imaš dobri, dobro, pa, da. Jako dobrih B filmova. Okay. Ima, ima jako dobra knjiga ovoga. I potršene tu da se snimi, tu, ima, tu taj film nije tako jeftin. Pa nije, ali je B movie, je bi ga. Gledaš I po dalje rađen u koja produkcija, koja kuća. A koja je, ajde, koja je lovac na potezu? Jebe li ga neki ono... Kako ne znaš, un do stres. Da. Un do stres, znači kada osjetiš vezu, un do stres, lovac na potezu. Kako ne bre, imaš učuvani soundtrack ovi. Pa I Highlander je ono visoki B-movie, znaš. Sa so, iako je izgleda kao da je ono. Ajde sad me ono... A jes. A nemoj me bavati stvarno. Ono. A New hey, World, New World Pictures. Highlander visoki B-movie. Jeste, jeste. Highlander je A film, jer u njemu igra Sean Connero. A Sean Connero. A je, I to nije propao još. Ove, hilja, a drugi deo je teška propast isto. Znaš drugi deo Goštaka, to je baš teška bulja. A, strašno, da, da, da. 1957. Je li tu igrao Kurgan isto? Nema Kurgan, oči čemu glava. Nema, ubili su Kurgan. Da, da, da. Koji Kurgan? Koji Kurgan? 1958. Matko Jelević, hrvatski pjevač. Da, da, da. Pa je onda rođena Jennifer Mary Capriati. Ja, Jennifer. Moje omiljene, omiljene tenisirke mog detinjstva. Arantxa Sanchez Vicario, Jennifer Capriati I kako se zvala ona što je Kako se zvala ona što je imala parfem što su sve devojčice imale parfem? Čekaj. Molim te zelaš. Ne, šalim se. Ko ima parfem, čekaj. Uz BU najbolji, kao to, da mali, da ljudi, da ljudi nižeg materijalnog stanja imaju lep parfem. Da, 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 da. Kako se zvao parfem te po tenisarki koje su sve devojčice imale. Ne znam. Ajde, neko će napisati. Ajde, pucajte, molim vas. Čekaj. Kako se zvao, pa... To je parfem.
Poludeću na Sančeži. Rančo Sančeži je igrao u Novom Sadu sa Monikom. Dobro, Monikom. Sam bio plakat. Da, da, da. Onda... a ovaj, kaj se... Gabriela Sabatini, hvala. Uf, kako mi je sad srce na mjestu. Ne, ne. Gabriela Sabatini, pa umreću koliko je dobro. E, Igor Kočić, košarkaš, Katarina Radivojević, mm-hmm. pa Dolores Lambaša, mm-hmm. pa... Dobro ribstvo svoje. Petra Cicvarić, glumica, mm-hmm. Cicva Petrović. Kakve se Petra Cicvarić? Ona, slatka. Ovaj, umrli na 29. Ojužka. Emanuel Svedenborg, dobro je svetsko. Kako mi je dobra poruka, lovac na potizu dobio svetske nagrade. Pa da. Svetske nagrade. Vi ste pisac. Ovaj... Pa Svedenburg ovako. Sam rekao, pa onda Georges Pierre Serra, Kisera, whatever will be. Baltazar Adam Krčalić, mm-hmm. povjesničar. Robert Falcon Scott, engleski istraživač, 1912. Ja, 1906. Mm-hmm. Umrla Slava Raška i hrvatska slikarica. Odakle znaš Slavu Raška i svi je znamo? I kad se pojavio hrvatski milioneš kao igrica. Aha, tamo je bilo. Da, to je bilo da, pitanje da. Za tipa pol, za pola miliona kuna. Mm-hmm. I svi smo zapamtili da ona iz mesta... Ozalj. Ozalj, nemam pojem, nisam igrao to u hrvatskog milijuna. 1900, kako nisam igrao, ja sam igrao, nisam igrao sva pitanja. Robert Falkonskoj se rekao, Maximilian von Prittwitz, nemački general. Ja, Karl Orff, da, naravno. 1982. umro Karl Orff, nemački kompozitor. Nemački kompozitor. Carmeni Boranija. Božidar Kovaček, profesor univerziteta, teatrolog i predsjednik Matic, Serbian Matic. The Matiz of Serbia. Tako je. Rajko Mitić umro 2008. Da, on je tako 2008. Mislim da ranije umro. Mm-hmm. Franjo Benzinger, farmaceut. Mm-hmm. I Erica Petar Dobrić. Petar Birčanin, pa Moris Žar, 2009. Mm-hmm. Dobri Cerić, 2019. Tako je. I to je bilo to. Trinity is back in saddle and he is still horsing around. Evo, dale, gleda filmove. Ne, znači, pa nismo gledali sve nastavke. Gledam plot I onda kao, pa nije mi loš, nisu mi to loše priče. Ono. Pa socko su scenari jako. Ne, znam, znači, svi zapleti. Kao me palo pamet da ubaci ono mormone u kaubojice, to je baš pa, dosta. Zato što su snimali tamo gde oni žive. Vjerovatno, da, vi tražili. Nemoj mi. Erika Idle, najbolja žena od svih Pythonovaca. Jeste. Ovi, nije najbolja žena. Je... Lagija nije omiljena Titova žena. Pa najbolja žena koja što uvijek igra ženu, kako zove, Terry Gilliam. Terry Jones. Terry Jones igra ženu. Pa da li nije? Minku. Erika Idle je najbolja, Erika Idle je bio najbolja da, baba. Da, gospođa, da. Najbolja gospođa, da. Dobro, Erika Idle, ja ga volim jako i stvarno ne mogu da odšetio. Ja sam rekao da mi je Pelin najdraži, ima tu facu, ono, vjerojatno zbog ribe zvane Vande, tu sam ga zavoleo najviše. E, kaže, lepi vam je Darko na čelo za ovo, što je malo, ali imajući vidu da do kraja dozvoljenog minusa imam još 2000 i nije malo. To je, ako mi neko da pola od onog što on ima, to je jako puno. To je puno, tako, tako je, da, tako ono, ove, što bi rekao Chris u Sem veličanstvenih, ljudi su nam nudili dosta para. Ali nikad sve za neki posao. Aha. Znaš, zašto su uključeni pa gledali? Došli su da izginu, jer ljudi im daju sve što da. Imaju samo da ih spasu. Ljudi su nam dundili nosta para, ali nikada sve. Sabatina je bila baš ženstvena, ali rano je dodirala drogu. Dodirala? Gabriela Sabatina dodirala? Pa pogledam kako izgleda. Kako izgleda Sabatina, neče Gabriela Sabatina. A ona je Argentinka? Da, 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 ne znam, dobro. Če lepa? Lepo je, da. Lepo je, Gabriela, pa moralo bi biti lepo. Lepo je, lepo. Malo je, malo ima grčki nosi, to se malo je. A ranča se ranča svi kari, to je jak koren dlake? Da, sve su jači ko, sve jači koren dlake, ali dobro. Oj, kako se zove. Crno mas na mare ima, ima koren bez dlake. Ove, vozdigo sam Patreon sa 5 na nevjerovatnih 6 dolara. Ale, ale! E, to je nigdje. Ljudi su nam davali puno, ali nikad sve. Nikad sve, nikad ovo sve. Ove, ženja je bio da vodi kokicu u veterinaru. Mm. Majko, Boži Anđeli s neba, kakvih mačkica tamo dovode ljubimce. Pa da. A, sad će početi da truje mačku, ne bi li češće vodio kod veterinara. Ne moraš da je truješ, ali ono odvedi je ovako, slaži da je bolesna. Nego, znaš šta je super? Kad pogledaš samo skupoću rase i onda samo podigneš pogled trendža, ona mekana štofana plišana trendža, mali kerna baterije ogromni znači, mali kerna da. Da, ona plastična faca i ulazi se unutra i kaže, mi smo se mi da, ali onda izlazi se iz RAV 4 ali onda, pored toga dolaze, jako su mi slatki znaš šta je sad, više nije to pravilo sad je vrlo često
moment da, da jako dobra riba šeta nekog što mi jedno udomila ne kupila. Da, što hoda skače na jednoj nozi. Sad, da, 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 ima dobrog ribstva. Ima dobrog ribstva. I to mi je super što se malo izgubio taj jeste. Naš to pravilo da mora biti. Dobro, ali dalje naj, je, najveće sisi dalje imaju kjerno baterije. A dobro, to pretpostavljam. Te me I ne zanimaju, znaš, da mi ne toliko. Pa dobro, ti, ti Juri Darebu vam arešto sednu na psa, pa ne mogu da ga nađu, a ja ću da ove, ja ću da ove alternativke. E, ja sam ti ove alternative siti, htio bi da plasiram u jedan pravi hit. Samo izvoli. Za staru majku, šurnjaju I snaju. Samo izvoli. Ajmo mi u ovaj, po kakvom ćemo mi vremenu to. Ne mogu ja, da, ali ja kad vidim, razumeš. Ma, ti si duša. Manje sisi I skate, meni bolje. Od velikih sisa I rav četiri. Šta da ti kažem, jesu, takav sam čovjek, takav sam duša, ovo, sirotinska. Hidmet mi daj. Pa da, hidmet ajmo hidmeta, da, da, da. Gitara povećava sise, skate povećava sise, dosta stvari povećavaju sise. RHMZ, ajmo Hirurg povećava sise. Pa I to je velika istina. E, kaže, poludeću, molim vas za pomoć, ne volim neku pesmu iz vaše playliste, ne mogu da nađem ni Shazam, ni Sound. To, tako sam doživio to. Lepa, brza pop melodija u celom tekstu... se ponavlja whatever happened to whatever happened to a to je candy to je candy whatever happened to fun dakle c a n d y grupa bombona grupa završio candy završio se sa Monday Tuesday Wednesday Thursday da, da Monday Tuesday Wednesday to je grupa candy candy pesma whatever glam, happened to glam rock and roll onako I neki power pop pa pa više glam ali ok a glam rock galam ove da candy whatever happened to fun u kuci jako je teško naći moraš tačno to iskucati da bi ti se pojavio taj Zandu Da. Whatever happened to fun. To fun. E, sve ti je rekao. Tako da uživio. Kaže, ovaj, ali za napumpane sise I usta ne morate da idete ovaj, na, kod veterinara. Možete, na, možete na vračar historical u tom da dobijete. Ove, aranča danas izgleda lepo. Nisam vidio aranču, ja sam gledao Gabrielu Sabatini. Nisam gledao aranču na aranču. Ove, inače, pokazuju sam mlađi, jesi vidio ovaj plakat za prvenstvo deči u tenisu 89. Za koje bi danas autor išao u zatvor. Da, strašno je, evo te, ona je nevjerovatna. Podelit ću. Zato to govorim ljudima, ljudi ne shvataju da samo pre 10 godina bi sve bilo drugačije. Podelit ću na, na, na ovome community da vide ljudi, ubi nas politička korektnost. Da, da. Vrijeme. 9 stepenji u Subotici isto I u Somboru, Novi Sad, Cener, Zrenjanin 9, Kikinda 6, Banjska Karlovac 10, Loznica 8, Mitrovica 5, Valjevo 6, Beograd 11. Ispod Beograda situacija je sljedeća. Kragujevac 9, Smerska Palanka 4, Veliko Gradište 5 I Crni Vrh 5. Vedrost u Vojvodini, pretežna oblačnost u Srbiji. A kreće pretežna oblačnost u Negotinu gdje je 5 stepeni Sjenica minus 1 a što morate dijete uskoro spetati Požega 1, Kraljevo 6, Koponik 1 Kuršumlija 6, Kruševac 6 Ćuprije 7, Niš 11, Leskovac 8 Zaječar 5, Dimitrovgrad 6 I Vranje Damse danas I sutra lepo vreme Boga mi sreda, četvrtak, petak, subota kišetina, da. Temperature neće značajno pasti u subotu će pasti e, kako nedelju na 13. Za izbore ne vidim, ne vidim, mislim da će biti šoki dajte na lepo vreme, nemojte nam se usreti da bude lepo vreme, ljudi hoće da idu na biralište treba nam puno ljudi da izađe ljudi dajte, I ako bude kiša, mislim, nećete se istopiti ovaj. Gnjavite ljudi da izlaze na izbore ali da. Tamo više u narednim uključenjima Provedite novu godinu kod kuće. Alarm sa mlađom I Daškom. 8 je časova. Radio Daško I Mlađa. Prvi program. Je, yeah, osmeri rat protiv drogova, kaže sve nam jasno, badine. On nije vam jasno, niste u pravu, čovjek je bre ovdje sve vrijeme. Nije ustao sa stolice. Da. Sad, sad to nisam, nemoj, znači da nije došao do stolice, ali. Ove, čekaj, ove... najbolji film prošle godine Nobody sa Bobom Odenkirkom, naravno smo gledali odličan da, Nobody. Da. Odličan. Nobody je brutalan film. Odličan. To ti kažem, to, to mi daje, to ne ono sa ovim... To je film, to je film koji najčešće gledam po neke scene na YouTube-u, lete mi. Ja sam ga tako otkrio I ja sam ti ga otkrio sa igrom slučaja. Justice Porn. Ja, ja sam došao I rekao sam tebi, imam ovaj jedan film, ovo je sigurno jako dobro, a ne znam, uopšte... Ono ti scenu u busu si mi pokazali. Da, pokazam ti tu scenu u busu. Sećaš, rekao sam koji tu film smo krenuli. Ajmo gledati. Kažeš, jebo te, pa znam ovog... Ajmo gledati, to je, ovaj, to je Better Call Saul. Da, Better Call Saul. Kao, daj, ajde, znamo njega, ajde, vidimo, ovo mora biti
Film je odličan. Odličan, odličan. Da, Justice Porn, to. Hvala vam za Candy. Osjetit će se na peti. Viš, pomogli smo čoveku u nevolji I on se sad... Nema pravda. Zgražavamo se nad plakatom, ali smo uveli veronauku. Da, nad plakatom ovim za student, za ovaj teniski turnir devojčice mlade. Današnji kuriru užas I rata Ukrajinci, Rusi, Ukrajinci muči ubiju naše zarobljenike. Kijev, Rusi, ruski vojnici silu naše žene. Ovaj, moram sad da kažem, vi ste ušli kod njih u njihovu državu, tako da to ne smemo da zaboravimo. Znate da vam niko 50 godina nije prikenio za sve što ste uradili u Berlinu, jer su bili u zonu, dobili su šta im slajduje, za ono što su oni vama uradili. Da. E sad, vi ne, sad ste vi ti ljudi. Tako je, da znači, nemojte da čujete šta ćemo slajduje. Sad ste vi ti ljudi, kao što uopšte nisam želeo da slušam. Sravnio grad, baš mi nisam čudi. 50 da. Godina nisam da. Želeo da čujem o tome šta su crvene armije radili, iako to isto bilo ružno. Jezivno. Ali kao imao sam uvijek ono zonu šta je prvo vama iz čista mira uradila Nemačka vojska. I paravojne formacije, to je zlo koje se nije moglo niči meriti. Šta god da ste im uradili u osvetničkom besu, smo pogledali na drugu stranu. Sada ste vi ti likovi koji su iz čista mira napali zemlju koja joj nikako nije pretila. Niti bilo u stanju da je preti, niti žela da je preti. Upali ste tamo da im otmete zemlju, da ih stavite pod ih pokorite I stavite pod svoju kontrolu. Uradili ste isto ono što su vama uradili. I ne, jednostavno, još dugo vremena će mi trebati dok ne počnem da osjećam, ovaj, kako da kažem, samilost prema onom što oni vama rade u osvetničkom besu ili u nemoći. I meni je žao zbog toga, ali jednostavno ono što pre završite, to je, ovo je jednostavno, ovaj, daj si vidio, molim te, onaj snimak iz onaj dodela ordenja ovaj, osakaćenim ruskim vojnicima u nekoj bolnici u, recimo, Moskvi. Je li jezivo? Pa dolazi neki Šojgov zamenik, daje, recimo, šest vojnika, od kojih neki nemaju I noge, onako teško povređeni, osakaćeni u borbi, svi sede u kolicima, mlađi, oni nisu mogli, državna televizija, znači Putinova propaganda, nije mogla duvati dve sekunde Nisu imali dve sekunde upotrebljivog zaista materijala, jer ti momci izgledaju toliko sjebano, toliko utučeno, toliko beznadežno, da je jednostavno, pazi, taj snimak, ja kad sam gledao snimak, mislio sam da je to snimak, kako da kažem, anti-putinovske propagande. Da. Sve je kao neki, kao režirano, kao kada gledaš film, kao kada gledaš nemački film o zlu nacizma. Znaš, tako izgleda. Tom Cruise rođen 4. jula. E, ta varijanta, kao misli kao jebote, oni su ovo pustili na televiziji da prikažu kao ponosne ruske heroje koji nas... Znači, to je tih 5, 6 ili 4 neke momka koji su potpuno ubijeni u pojem koji ono u njih sedi u pijamama. Sam pogino tamo. Da, kud nisam pogino. Sad ne mogu se ubijem. Želeo bi da se ubijem, a ne mogu. Da. Ne mogu se ubijem, jebote. Neko mora mi pomogne se ubijem. Da. I onda ono, ovim kači to ordine, one pijame, znaš, one bolničke, znaš, one vojnička pijama. Ma, užas. Ona za bolnička, kada opadneš VMC ili VMA. Svi su oni... Ali su njima obukli garant najbolje. Pa da, obukli su najbolje. Pa kao kada su oblačili logoraše za posetu Crnog krsta. Nema ništa jadnijeg od žutih vojničkih I vojničkih papuša. Sve tako. Ne postoji, ne postoji jadnija stvar, nije napravljena. Kurir u životu nije poklonio jadniju stvar od žute, brown, od brown vojničke papuče. E, to je nešto najgore na svijetu. I plave pidžame vojničke. Ovi momci tako izgledaju potpuno ulupani. Znaš kad jednostavno ništa što bi im oni obukli, a nisu mogli od njih da traži da ih sada oblače uniformu, jer su oni verovatno potpuno ono nepokretni, razumiješ? I sad ovaj njima to je tako strašno. I sad ti oni tu sede I oni samo se pitaju zašto? Da. Zašto sam ja sam kao do pre nekoliko dana bio zdrav, prav momak, zašto sam ja sada ono, ovo što, kao, zašto? Da. Kome, čemu? I taj lik koji ono im bacao, ne, mađo, ali one najodvratnije fraze. Vi potomci Kutuzova I iz Crvene armije. Pa kao vi potomci Crvene armije, jebote, Crvena armija je oslobodilačka, ne, ono... Osvajačka. Razumiješ, ne, osvajačka, ono. I onda mislim tako, ono, pa bilo je osvajačka, ali ono, kako ti kažem, prvo je ono... Znaš, ono, jednostavno, imala kredit da bude osvajačka jedno vrijeme za ono što je morala da brani prvo. A ovo je, znači, toliko strašno. I sad ovi, ne znam šta je nova situacija na terenu, ovi su, verovatno, su zauzeli Mariupolj. Jesu. Neki pričaju da je ubijen jedan od komandanta Azova. Ne znam, zauzeti je Mariupolj, ali mislim da su ušli trupe unutra. Najviše na svijetu volio, recimo, da Azov istrebi one muđahedine, a onda da neko istrebi Azov. Da. To bi bilo divno. A onda da neko istrebi te što su istrebili Azov. Pa. I da na kraju, ne recimo na kraju bi onda pobedio obična ukrajinska vojska. Meni se čini da je blizu uspostavljena nekog primirja. A danas ovi stičuju da ovi traži, da ovi kažu da izgleda da dobri stari, ima sad priča o tom, još nije potvrđeno, ali ovi neki pokazuju, hoće da ne znam uzorak pokažu da krvi da ovi Rusi su trovali pregovarače ukrajinske na pregovore.
da su ovdje da imaju trago i trovanje i da treba neko da se pošalje u neku nezavisnu laboratoriju da se utvrdi da li su ljudi koji su išli na mirovne pregovore sa ukrajinske strane trovani. Jer od kad su se vratili jedan iz delegacije ne može da ide jer ima neke ono simptome ne znam čega. A ostali isto su tvrde da se kao ne znam, ono, kao si se nosili svoju vodu, jebote. Jebi ga mogu, ili ne moraju ni tebe tako otrovati. Znači kako te sve mogu otrovati Rusiji, ono, mogu na bilo šta to, mogu na sedište ti namažu, ali lupajte. Da, ne, pa može, da. Znaš, ono, moraš u hazmatu delo da ideš kod njih na pregovore, ono, da ne dišeš vazdu koji su ti oni namenili, ono. Užas. Znači katastrofa, sad, i sad Rusija kaže kao to je deo propagande, ali ono mi najluđe što su zatvorili su ovaj, kako se zove, Novaja Gazeta ne izlazi, ne izlazi Komersant, zabranjeni još 4 opozicione lokalne televizije, zabranjena još, jedina je preostala sa, nije to nacionalna, ali ono kao, sa frekvencijom koju su mogli da se hvate u većim gradovima, zabranjena, nema više, u Rusiji nema više ni jednog da nije provladin ovaj, mediji. Osim, kaže, možda nekih malih radiostanica po gradovima, koji Eho Moskva zabranjen. Sve je zabranjeno i kažem ti ovi sad su ovi uhapšeni su ovi što su uhapšeni su ljudi koji su emitovali intervju sa Zelenskim. I tako da ovaj baš onako a mislim vidi se da Boga mi duša ruska. Duša da, caruje da. Mu kažemo da mi glava. Pa ne bode glava. Sakaj ne bi glava otišla. Niste nikad tak razmišljali. Alarm sa Mlađom i Daškom. Stojanka Alagvajaš Stojanka. Boga mi je Abramović razvio simptome trovanja. Da. Evo, sad sam video ovdje. Kaže, u vestima je da je Roman Abramović, vlasnik Chelsea, otrovan istim otrovom. Rusi otrovali Abramovića da bi sabotirali pregovore. Posle sastanka imali su crvene oči, stalno i bolno suzenje i ljušćenje kože na licu i rukama. Otrovali su i 100%. Mislim, dobro, to je to zlo, ono, neverovatno. Moja želja se svi fašisti tu sakupe, podele na obe strane, svi izginu. Ali da posljednji ostane Ukrajinac koji će podići zastavu i izgovoriti posljednje reči. Pobedili smo. Što se tiče ranjenih Rusa, već vidim stotine beskućnika kako tumaraju prose u ulicama ruskih gradova. Da. Kada Omega peva ovu pesmu, pesma ide to je što jaš, to jaš. Šta je ovo? Kaže, ako britanski Guardian, pozivajući se izvor blizak Abramoviću, rekao je da je ruski oligarh na nekoliko sat izgubio vid da su oni Ukrajinci bili lečeni u Turskoj u koju su iz Kijeva poleteli preko Poljske. Zapadni stručnjaci koji su istraživljaci net kažu da za Wall Street Journal da je teško utvrditi da li su simptomi koji su imali pregovarači izazvani hemijskim biološkim agresijima ili su posljedice neke vrste elektromagnetnog zračenja. A ima ono, jesi čuo ono što zove Havana fatigue. Da. Ono što ne znaju šta je, što američki agenti prijavljuju da im se dešava u Rusiji. Bilo koji, da imaju neku foru da tvrde kao da Rusi imaju mogućnost da nekim ono, elektromagnetnim zračenjima utiču da to se valjda zove Havana fatigue. Da. Nešto. I ne znaju da i nisu još ga skroz istražili kao da li je to a thing ili nije, da li to postoji ili ne postoji. Kaže se da je trovanje došlo u noći između 3. i 4. marta. Analize na samo mesto događaja i u laboratoriju da je vrlo verovatno reč o trovanju hemijskim sredstvom, a nije utvrđeno konkretno kojim. Ovi eksperti su također navode i zaključili da je doza otrova vrlo verovatno nije bila tolika da bi mogla da izazove smrt, što sugeriše da je cilj za sad da identifikovanih napadača da zastraži učesnike pregovora. Ne može trovač iz Kremlja, ne može svoj omiljeni metod da napusti jednostavno, ono to mu se osladilo. Koliko ga otrova država na vlasti čovječ, koga je sve sredio s time, ono, ako nije trovanje olovom iz neposredne blizine, apliciran u potiljak. Pa da, ali setimo se. Ali za ove, ovako, za politički protivnik, trovanje imaju. Za politički protivnik. Počelo od bugarskog kišobrana pa nadalje. Da, za koji isto KGB-ova, mislim. Za direktne političke protivnike i za ove bogataše kojima se odmetnu. Da. Jer ti možeš u Rusiji da budeš oligarh, ali možeš biti Putinov oligarh. Tako je, tako je. Ako nešto da budeš Putinov oligarh, onda možeš da budeš ruski oligarh u egzilu, najčešće. Da. Onda si zračeni oligarh. Najčešće, onda dobiješ polonijom, plutonijom i ostalo. Tako je, sve u čaši, na P. Možda ih je stigao popularni prolećni umor, što bi se reklo. Ponuda Will Smith i Chris Rocku po $15 milijuna da uđu u ring. Ste preneli vest da je ona srpska snajperka u srpskom zatvoru, a ne u Ukrajini na strani Rusa. To je meni nevjerovatno te vesti o tim kao ljudima koji se navodno bore. To je bukvalno koliko tu ima mitomanje, koliko tu ima laganje, koliko tu ima crne propagande sa obe strane, mislim, stvarno je presmešno o tim kao koga su zarobili. Kao, bila sad ta već kao najbolja snajperka iz ruske vojske je zapravo srpkinja koja je tamo plaćenica. Koja ona zapravo u zatvoru u Ugre. A u stvari, navodno ispunjena, sve pa ja ne znam, da li ona uopšte, da li je tačno da je ikad bila tamo, da jeste tamo, da nije tamo, da je u zatvoru,
pazi, to mi je toliko, znaš, ne mogu time se bavim, jer mi je previše naporno, gledam da, gledam da uvatim neku širu sliku, jer ove pojedinačne stvari izluđuju potpuno, mislim. Najbolja srpska snajper baba se preselila u Kijev. Da, u Mariupolj, i sad tamo ne dam, ne dam da sede na lagu. Gleda ko prolazi. Vrhunska srpska snajper baba koja je gnjavila Karaburmu, Voždovac, Liman 4 i Panteleju u Nišu, sada mori, ono, Harkov. Sad mori Kante. Sad mori Kante, jeke. Ne, ne, ide okolo i mori Harkov, da, kao ne može više, ono, ide, govori ruskim vojnicima da ne sede na ladnom i ovi popizde od kuće. No, ne mogu više da podnesem ovo. Zašto napadate između 2 i 5? Vi znate da je kućni red. Snajper baba. Pa izvinjavamo se. Šta se, kome se izvinjaš? Materi se izvinjaš. Zašto zovete, zašto mi zvoni fiksni sve po ceo dan? Ajde, tornjete se odavde. I oni odu. Ovej, a nemoguće je zatrovanje jer je sve već to već gutala I ždrala, pripremila se za to sve, znaš kako ono, lickala pomalo cijanida pa ne može otrovati. Meni sad nije jasno, znaš kao Putin je da, još uvijek daleko od ratnog cilja, znači oni proklamovani ratni cilj, ako i to, a mislim ako i to tačno. Nije, imaju oni strali se oni ovu već mapu koja onako prilično govori da oni drže to što žele, što su želeli I da bi oni tu trebalo su, nisu, oni su želeli celu Ukrajinu da, da pokore. To je pitanje isto. Pa na početku je bila, sad, znaš šta, postoje razlika između javno proklamanog javnog ratnog cilja I onog što se ne govori, naravno. I sad ja ne vjerujem da je Rusija dala, ali znaš kao, šta može biti, kao ti kažem, šta može, valjda obično tajni ratni cilj veći od javnog ratnog cilja. Pa mi je čudno da Rusija ona na početku pokazala kao tipa, mi hoćemo kao da unište, on, njima je cilj bio da unište ukrajinsku odbrambenu silu uopšte, da im unište vojsku, da nemaju vojsku. I da onda s tih pozicija se kao povuku, zadrže LNR, DNR kao nezavisne međunarodno priznate republike, koje mogu da se ujedine u jednu, odnosno situacija dve Koreje manje više. I kao da, ne, nisu da postavljaju marionetsku vladu u Kijevu, nego da podele kao zemlju. Njima treba, pazi, njima treba ovo, kod Ukrajine malo čudno, jer onaj deo koji pa ako zapadna Ukrajina su oni zapadna Ukrajina je žitnica, da. Je cijela Ukrajina je žitnica, ali je istočna Ukrajina pritom I rudarski kraj. Mm. I onda je kao to ono što Rusiji treba, naravno Rusija je stari skupljači primarnih sirovina. I ono što oni proklamovali kao ratni cilj javno ne mogu da vjerujem da bi ono tajni ratni cilj bio još veći od toga, mislim to bi uključivalo I napad na Poljsku, otko znamo. No. Zato što jeste bilo prikazano da oni hoće da vojno zauzmu cijelu Ukrajinu, a kao Putin onda rekao, mi ćemo to kao da uradimo, da uništimo ukrajinsku vojsku, a onda ćemo mi njima da dopustimo da opet formiraju vojsku, ali do 60.000 ljudi. Za zemlju od ne znam koliko beše, 40 miliona. Koliko Ukrajina stanovnika? Pa ima, da. Ima 40 miliona. Ima. Kažu da ako je 4 miliona, ako su rekli da jedna desetina stanovništva, ono displaced je bi ga trenutno, a to je oko 4 miliona izbjeglica, znači da ima 40. I ovaj... I sad oni kao će, mislim, ti da bi krenuo u mirovne pregovore ako si osvajač. Ti onda moraš da imaš ono što se kaže leverage, moraš da imaš čime da pregovoraš, moraš da imaš nešto da čime da pretiš, a I nešto da ustupiš. Tako, mislim, tako to su pregovori, tako I druga strana. Koju ti manje više, nikada ti pregovori nisu ravnopravni, jedna strana treba da svako tu dođe sa malo više od onog što zaista očekuje da traži. Naravno, mislim. E sad, Rusi trenutno šta? Zaznate situacija. Rusi su naravno uvek u boljem položaju jer ono kao čim je jedan ruski teritorija. Vojnik zgazio na... Pa, da. Znači dokle god imaš kvadratni metar Ukrajine imaš čime da pregovaraš u boljoj si situaciji od onog koga si napao. Ali opet s druge strane Putin naš, onako, ima taj ratni cilj koji je rekao javnosti. Mm-hmm. Koji je rekao I koji nije ostvario. Nije ga ostvario. Mm-hmm. Znači, on je očekivao da odavno već padne Kijev. Kijev nije pao jebati. Da. Bilo se Mariupolje pa to je najveći grad. Stari to je najveći grad za koji se Europa valjda I Harkov tako. Ali dobro, to je previše blizu Rusije da bi to stvarno bilo nemoguće, ono braniti I ti neki još gradovi u Lugansku I Donbasu. Ali ovaj naš Mariupolje, oni su se mučili, čovječe, oni su to uspeli, njima su Ukrajinci uspeli da potope bojne brodove kojima su, jer su oni da. Tu radili opšti desant. Mm. Znači tu je bila varijanta da su imali I vazdušne napade, pa ono, I kopnene trupe, I napad sa vode. Pogođeni su im brodovi dok su istovarali oružje. Iz Azovskog u Azovskom moru, da. I oni su tamo, ovaj, znači to je baš ono, kako ti kažem, to je ozbiljno, znači nisu ovi očekivali prvo, nisu očekivali, na prvo mjesto nisu očekivali ovakav otpor ljudi, jebote. Mislim da ovako pruže, da se ljudi uključe u odbranu svoje zemlje I da u napadu ono, stostruko jačeg neprijatelja ovoliko izdrži, da su, znaš, I onda imaju problem sa moralom svojih trupa, mislim. Jer se izgleda ovima koji su trenutno na zadatku baš I ne ostavljaju kosti tamo. I ako je istina da je stvarno, mislim, moguće da je poginulo 15.000 ruskih vojnika. Pa ne znam. Cifra koja se stalno ponavlja. Da. Ma je to malo mnogo jebote. 15.000 vojnika, pa toliko nije poginulo u Afganistanu za 9 godina sedenje tamo. Pa, da, pa poginulo je, vjerovatno. Pa brate, mili, 15 za manje od da. Koliko, mjesec I pol dana. Da, daj, kao kaže drugi mjesec. Meni je to, ne znam, da. Kažem, ono, baš mi je mnogo jebote.
Ne znam, ja mislim da isto mi kao što mi je sad mislim da će oni sad da, uskoro da u narednih mjesec dana će ovaj da naprave pregovore u kojima će mislim rat mora u jednom trenutku ovaj da utihne i I jedino bi sad pitanje kako će Ukrajinci ispregovarati. Ne vidi, gde su, tužno, gde, tužno što u, mislim, pazi, i sam Zelenski juče rekao. Verovatno će prirodne granice opet biti ono kao to što će biti glavno. Gledat će se gde ide Nepal, pa kao gde, da će, pa će ovi morati da pristane. Pa ne, šta će da naprave dve Koreje varijante, ono, istočnu Ukrajinu i zapadnu Ukrajinu, da će zapadnu Ukrajinu da bude ne znam šta. Pa Zelenski, Zelenski je rekao, pošto jebi ga, on nije Zelenski nije, Ukrajina nije dobila, podršku međunarodne zajednice koje je očekivalo. Pa nije da. Zato što ne smije. Međunarodna zajednica ne smije, jer ovaj, ovaj stalno spominje. Svi kako oni stalno drže, da. Jednom nedeljno se u retoriku stavi nuklearno. Pa da. Lavrov govnarčina sada i u fazonu kao da vas podsjetimo. Kao Evo ga, došao je tu isto za srpske medije priča. Mislim, šta daže za srpske medije? Pa duboko, važno mu srpski narod i njegovu privrženost prijateljima. Prijateljima, da, to kad da, ti da. Kaže, kad ti ono, kad ti banditi reketaš, kreni s tom pričom, ono. Jezivo, još sam bio grozno prošlo. Šta te babe, babe, dede, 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 bre, babe, djedo, bab, mladi kreten, a misli za Lavrova? A za Lavrova. Lavrov je baš da. Deda zli, on meni, on meni, on meni ne izgleda kao Rus. Da. On meni baš neku, neku, onako ima neku, ono, nemačku nacifacu. Mm. Baš je mater i ona SS-ovca. Ali je, ovaj, ja sam mislio da pričaš koliko, koliko od nas podržava Rusiju. A, mater i prošlo sam još kroz novo naselje. To je z svuda. To je z, ono, znači ti, Ratko Mladić z, Ratko Mladić z, Ratko Mladić z. Ulaži se novac u to. Znaš, to su antifašisti, znaš. Da, da, da. To, anti, da. Dena, to je denacifikacijska ovaj, ofanziva. Tako da ljudi, ovaj, znači, obo, e, materi, obožavam. Oni su specijalne operacije. Obožavam, znači ovako, z, Kelski krst, Ratko Mladić. Pa ne, sve lepo. Jedan opšti antifašizam. Kao takav. I tako. Ljudima, želim da moje dece i ja rastemo u jednoj zdravoj sredini i iz tog razloga je Srbija najbolje podzemlje za podizanje dece. Alarm sa Mlađom i Daškom. DJ Ženja, ovo moja omiljena pesma, znaš. E, drago mi je da mu to se sviđa. Madness never knew ne im stvarno predivna stvar. Najper baba oblači vojnike slojevito. da. Ide čampa, zastava, pa ilovač, to su slojevi. Ove, naše zatvornice se koriste kao tabađe, provjereno, tako da postoji vjerovatnoća da, da jeste tamo. Ove, par ljudi na fejsu, što znam, kače slike da su otišli u da ratuju u Rusiju. Jel se njih osuditi po onom zakonu ili ih će Vučić obolirati? Nikad nikog od nas nije odgovarao po tom zakonu. Pokušao je onaj počuča govnar koji se tamo proveo kao bos po trnju, rišao tamo isto da laže i krade. Pa je čak bio previše prevarant, čak i za te bandite iz onih do, luganskih i narodskih tih. To su, mislim, to su teški, to su teški Republika Srpska krajnja prevaranti. Znači, to, da, to, valjda vam je jasno kakav to šljam tamo su ti lokalni, lokalni ovaj, gospodari života i smrti. Pa kad im dođe bandit poput počuče, ono tamo, pazi kad ga čak i oni odjebu, to znači da je lik baš teški ljigavština. Ali ni on ni ovdje, ni ovdje ovaj osuđen po zakonu učestvuje u stranim ratovima. Šta znači tamo, šta ti misliš? Pa oni su otišli tamo zakon... da se na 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 kradu, bre, na kradu, to su pa šta, šta će, šta će ti, za koga idu? To je tako ti kažeš. Imaju dnevnicu. To je provereno pravilo, to su ratnici. Pa idu pljačkaju, bre. Beli ratnici za belu tehniku. A, naravno. Amerika realno snabdeva Ukrajinu već dugo, oni imaju 200.000 vojnika i to je bez rezervista, realno je da Rusija ima tolike gubitke. Nije poginulo 15.000, nego sve zajedno, zarobljeno, ranjeno, ubijeno. Brodove su skenjali dobrim starim minama. Ne, brodovi kažu da su ih ispucali baš ovim sistemima raketnim iz ove i kopna. Su, I čak su jedan je oborili dve rakete, da, da jedna, koriste, je pala, sistem, jedna je Patriot. Pala i zakotrljala se po brodu i eksplodirala dok su ih ogovi isto, znači bukvalno je... Kako se zove, pa, je li to Patriot? Nije Stinger? To, ne, to je, ja mislim, čak i ruski sistem kojim je A to je Skad, Skad da, ja mogući da stari Skad, da. Ne znam, što ja mislim Ali da to se ne koristi, mislim, to je jako čudno, to se ne koristi za to, znaš, ti, to su... Ne, ovo se koristi za to. Možda brodove? Oni što su gađali, da, oni su gađali, znali su šta gađaju, gađali su od njih. Oni su nas, valjda vidjeli snimak da ovi istovaraju to i onda su odmah gađali to mesto. Ne, ja sam čuo da su ih gađali nečim što jeste kao neko to kao raketni sistemi, ali se inače kao ne koriste za, za, za u pomoć. Pa moguće, ne. Da su iskoristili nešto tipa ali, ono, navodno, zemlja, zemlja. Ali navodno su gađali to i obarali te rakete stalno u granici cepaju po njima. Mislim da su moguće da su i stavili sovjetske. Da, to je Skad je bilo. Ne znam tačno koja. Da, Ako da, se ne vjerujem, onda valjda taj Patriot je napravljen da bude pandan Skadu, ili tako? Pa govorimo o, da, o to, o tim raketama, to su rakete iz prvih ratova naših života koje su bile najčešće u upotrebi tamo do druga polovina 80-ih. Da, da, to su rakete, ako se ne znam, iz Alivskog rata još, ili tako, ili tu negde iz tog perioda. A Skad je bio popularan baš na prvi za je bio na prvi i Irakiran. Da, Irakiran, da, da. To su ovi snabdevali jedne i druge, ovi ili Patriota, ovi ili Skad. Ove, e, da. Kom raketom je Iran pogodio onaj američki brod? To je isto pa ja mi za Skad bio. Ja, sigurno, mislim da nije, mislim da neka druga.
Pa Iran je imao, Iran je imao sovjetsko oružje. Sovjetsko oružje. Irak je imao američko u tom ratu. Kaže da su radikali danas u oporbi, Srbija bi gorila u pravosti. Apsolutno ste u pravu. Da su radikali u oporbi, da je danas, da je Vučić danas opozicija, mi bi imali paka ovdje. Ovo je sad sve kontrolisano. To je ono što smo pričali. Zašto Evropska unija drži Vučića na vlasti? Jer Vučić u opoziciji znači pakao, razumiješ? Da je, Vučić, samo Vučić ima pod sobom 100.000 ubica i ono silovatelja i pljačkaša. Samo on ima armiju navijača, armiju ljudi koji znaju da ubijaju i povređuju i hoće to da radi. To demokratske snage jednostavno nemaju. A neko je trebao da uloži pare i da demokratskoj vlasti napravi ozbiljni represivni aparat, što je potpuno ono, ja bih ga protivno svim mojim verovanjima i ideologiji koju imam. Ali to je stvarno istina. Nas je jedino od toga mogla da spase neka profesionalna. Ali opet s druge strane, kao ti u Srbiji, nešto najtužnije, ti u Srbiji nemaš 200.000 ljudi koji bi u fazonu bili profesionalni represivni aparat, a da pritom nisu i desničari. Mm-hmm. Dakle, on taš problem. Da. I onda on jednostavno, ako će im jedna i druga strana plaćati, oni će ići, ako će im jedna i druga strana ponuditi isti novac, svaki sila će ići, onda ako su isti par u pitanju, ići će na onu stranu s kojom si ideološki snažan. Tipa, pare su iste, jedni su evropederi, jedni su domaćini koljači stari, on razumeš, šajkača kokarde. Idem kod ovih jebiga, zašto mi je to bliže srcu. I onda imaš taj problem da bukvalno Evropsku uniju ne mogu da ima, skupo nam je da imamo Vučića u opoziciji. Vučić u opoziciji jednako 200.000 ubica na ulicama, ono razumeš, i to je ono, a svi naoružani, jer nismo ni stigli da ih razoružamo. Svi naoružani u istom danu. Svi naoružani u istom ratu. Znaš, to je ono, zato ga drže tu, jer onda kao ono, kada je on na vlasti, onda ima veće obaveze, onda mora da se pretvara da je državnik, onda mora jednostavno da taj ubilački aparat drži pod kontrolom i imamo manje više. Ti sad zamisli da je trenutno, na vlasti neka demokratska opcija, a da Vučić u saradnji sa Rusijom može da vršlja kao opozicija. A mi bi stvarno baš bilo jako zajebano. Da. Kako je to strašno? Jeste. Kako je to jebeno strašno? Jest. Vučić, cenimo podršku Angole. Sastanak u Beogradu. Coca-Cola in Angola. Kaže ovako. Pogo in Togo. Aleksandar Vučić. United Bollocks. Da. Razgovarao je sa ministrima spoljnih poslova i odbrane i napada Angole o jačanju saradnje posebno u oblasti ekonomije, odbrane i poljoprivrede. Odbrane od poljoprivrede, što Angola uspješno radi sve ovo vrijeme. Na sastanku sa ministrom spoljnih poslova Angole, da ga zapamtimo, Teteom Antonijom... Ta točka U se zove raketa tam. Točka U, da, zaboravim. Točka U. I ministrom nacionalne obrane i veterana otadžbine Joaom Ernestom dos Santosom, znači zapamtimo i ova imena. Jeli će dati neki dinar za Balaševićevog sina film? Ne znam da li će, je li to Angoli? Nije, pa nije u Angoli. Gde se snima? Gde smo pa ne, rekli smo iz Liberije, ali ne, ali kontam mislim kad je krenulo već te tako neke. Pa valjda hoće, da se, mislim da se, zašto ne bi drugi deo snimljen u Angoli? Zemlje kojima dobro ide pa imaju para da daju nama, naravno. To sam mislio. Kaže, Vučić je rekao da je Beograd izuzetno ceni podršku njihove zemlje, teritorijalnom integritetu i suverenitetu Srbije. Naveo je da postoji, ovo je Angola iz tri dela, ponovo ćeš biti cela i te sve nače. Dao im je kasetu i sa pesmama, takozvanim draženim pesmama, to jeste pesmama sa SPO, to se zvalo, da ih prilagode. Bilo je nekoliko kaseta, da, nekoliko bilo je srpske kaseta. Četničke pesme. Dobro. Bilo je srpske rodoljubive. Nek se zovu angolske oslobodilačke pesme. Bila je genijalna kaseta sa mladim Dražom na kojem je pisalo pesme srpskog pokreta. Izvinjam se, ne, to je bio Vuk Drašković. A bile su, bila gde pa daje tri prsta Vuk Drašković. Da, to je kaseta sa pesme srpskog pokreta. A bila je kaseta sa mladim Dražom i samo pisalo srpske pesme. Pa neka se zove recimo pesme angolske obnove. Nakon jednog godina angolski rata. Pokret obnove, angolski pokret obnove, tako je. I njihov predsjednik... Znaš ti koliko je moguće? Navaja da postoji jako mnogo potencijala za unapređenje saradnje s Angol. Kako ne? Kako ne? To tako mislim, da je... It leaves a lot to be desired. Da. Gde su naši... Gde su naši dometali? Pazi, Vučić koji je to iskoristio. Najbolje što je sad običaj, kad Vučić rekao, najbolje mi je kad tvrde kao funkcionerska kampanja, to ne postoji, oni to ne rade. Znaš ko, ne postoje. Onda Vučić izađe i kaže, evo, kao što sam običao zadnjih 10 dana, neću biti u funkcionerskoj kampanji. Pa sve je zadnje tri godine. Kad sam ja zadnjih 6 godina rekao da treba ubiti sve druge koje nisu Srbi. Kad on radi nešto što kao treba istaći, treba pokazati kako on ne zna, onda on u stvari sam po sebi se posere.
tako što kaže, evo, ono za šta ste me stalno optuživali, za šta sam ja tvrdio nikad nije ni bilo, sad to više ne radim. Znaš, kao to. Kao to više genijalno, ne kradem, genijalno. Zadnjih 10 dana ne kradem, kao što nikada nisam ni krao. Pa mislim, dobro. Ili je jedno ili drugo. Da li Angola ne priznala Kosovo? To je prvo pitanje koje nas zanima. Ako je Angola ne priznala Kosovo... Molim tu i CD, 18 najžešćih četničkih pesama. Draža uniform i CD narezan. Ne znam za taj. Da. Žestoki četnički. Baš, pa da im se prijavljaju. Njima treba, kako se govori, potrebna je ta celokupna pomoć. Kako, ne samo infrastruktura. Mislim, realno njima je potrebna ljudima infrastruktura, ali uz to će dobiti i kulturu. Znaš, ono, zašto da ne? Pa da, ali gledam sad, sad ovi, šta je ostalo kao Vučić u zadnjih 10 dana gde nema funkcionarske kampanje? Jebate, on matori, on, ko je, kako on to stigne, jebate? On ima dvojnika, jebate. Je li dvojnika? Pa ima bar na bode kada ovaj ne može. Ne, baš, jebate, ono, da li oni šalju holograme? Gostova nekoj televiziji, nekoj teškoj VHS televiziji, u isto vrijeme je bio I na... Na Happy-u, na Pinku, na TV. Dobro, snime, tođi. Majkom pa ga vrate. Pekeve, čovječe, znači... Imaće on u četvrtak, ili petak kreće predizbor na tišina. Kako mrzim predizbor. A jebi ga, kad kreće? Četvrtak u ponoći. E, pa on će u četvrtak doći sa porodicom opet, verovatno, na... No, mi ćemo u petak da kršimo za sve pare. Da, ali on će u četvrtak da dođe kod ovog... Ove, da sedi se ovdje. Predizbor tišina nešto ne radi. Dođe Kevu Ćaleta, stoći se porodično. Da sedi, pa uvek to bude, ono. Da sedne kod Marića ili će otići na Pink, zavisi. Ili će na, ove, e, vreme da... Da, a čekaj. Ako prošli put, 4 godine bio sa porodičom kod Marića. Sad će uraditi. To je sve, to, meni je super ta njegova kombinacija prve, njegove ove, porodice s koje je potekao. Ne, on će da porodično pobedi Obradovića u svojoj toploj porodici. Vidi, nikad ga nismo vidjeli u njegove porodice koju je navodno sad aktualno. Da. Smo ga vidjeli nekad sa suprugom, smo ga vidjeli nekad sa njegovom tom bebom ne, koju stalno pominje, postoji. Osim kako je život bebe ugrožen, što je najmorbidnije nešto svi. Da, da, da. Taj čovjek pominje svoje dete samo da ispriča kako je ugroženo život tog deteta od strane opozicije. Da. Kakav kreten jebote. Ali nikad ga nismo. Mi nekad vidjeli kao Vučić je prva dama. Pa da, da, nismo vidjeli, pardon. Nikad jebote. Ja isto ne znam kako ona izgleda. Da. Bila je jednom oni pokušaj nešto kad je ona imala kao First Lady's Cause. Znaš da je da, nešto? Da, mi smo više, koliko smo mi puta više slušali njegove prvi ženje, dok je već bila ubedljivo bivša, a kad je umrla žena, znači tu smo više o tome čuli nego bilo šta, bilo šta o njegovoj aktualnoj ženi s kojom ima kao... O aktualnoj ženi ne znam ni kako se zove ni ništa. Tamara. A ne znam, nemam pojma. Ne znam, Tamara. Ne znam, ne znam. Ne, priča se o tome, jednostavno. Bila je jedna kada je neko bio sa... Da, neko je bio sa, sa ženom, došao protokolarno, pa onda morao bukvalno onda da se pojavi sa njom. Za Bajdena ili za koga? Nešto je bilo, da, i onda se sećam da je bilo kao... Ne, nije pojavila se, Bajden nije bio kao potpredsjednik. Pojavila se, ma mi smo patrijarhalno društvo, mislim, žene, ne, neko nije drugi mesto. Je bio, neko drugi, nikad neko nema. Je bio sa suprugom, je li tako? Pa da, ali on opet sad ako bude to što kaže, ako se bude pojavljivo, on će opet zvati ono tatu i mamu. Doći tatu čovjek i mamu. Čovjek od 50 nešto godina da, će da. Opet zvati tatu i mamu. A zato što ljudi uglavnom žive sa tatama i mamama i dalje. Pa baš 50, mladim. Stvarno tu bi bilo mnogo. Ja, bilo, Kevina penzija. Da. Ti ne radiš. Ti živiš s majkom, nemaju djece. Pa znaš kome se on obraća? On se obraća ljudima kojima je teško da im objasni kako je njemu teško. Da, maturi, mislim, znaš kao već stvar, živiš s majkom, nemaju djece. Groteskno je jebote. Pa jeste, mislim, sve to. Znaš. Ali dok je to bilo pre 4 godine. Aj, možda ćeš misliti nešto novo, originalnije. Vidjet ćemo šta mu je onaj... Biće nešto, pazi, za, četvrtak, za četvrtak spremaju ljudsko, neko ljudsko. Biće ljudskost. Da će praviti klopu negde, ili će nešto... Neka ljudskost, ozbiljno, će biti kao opušteno bez bilo kakvih pritisaka. Ne, ljudi, ja sam samo običan čovjek, ja sam čovjek, normalan, ni malo, ono. Američani izmislili Patreon, nema potrebe da nam se zahvaljujete. Daško I Mlađa, vaši plaćenici. 9 je časova. Radio Daško I Mlađa. Prvi program. 9 sati 14 minuta, ulazimo u treći sat naše emisije. Ja bi dale, ako se slažeš, da presjećemo s jednom potpunom drugačijom temom, something completely different. Pojavila se na inauguraciji kad je postao predsjednik, par nedelja nakon što je rodila I to je to. Da. Kaseta s Čubom I Vukom Draškovićem koji se smeje četnički sentiš koji pevaju popovi za četnički stiskavac, gde se brade u pletu s redenicima pa se pleše dok ne dođe Vojvoda s makazama. Predzborna tišina je nešto najbolje, Daško. Tad ja imam mogu malo vrtim kanala da veliki vođa nije na svakom. Da znaš da sam ja to pomišljao da ima dvojnika. Mm-hmm. Ima dvojnika kad ga zoveš na fiksni, javi se porodica Kosanović. Joj, čuveni Kosanović, da.
Izvučeš žene iz te jednačine s 200.000, pa nek se pare međusobno u dve generacije, ni nacionalista, ni Srbije. Ove, da vidimo, treći sat, to je naš sat, koji nikad nije sat. Htio bi dale malo da popričam nikad nije sat. O jednoj tabure temi o kojoj se ne priča tako često, a to je proleće i alergije. Allergies. Ajmo malo pričati o alergijama, i sam sam nosilac neki od njih. Da, nosilac većih broja društvenog političkog odlikovanja, alergija, alergija i da. Neosuđivan, ali i nenagrađen. I većih broja cipela. I većih broja cipela. Što ste povećali su ti noge? Porasle mi noge 46. Oh my. A vuče mi na 47 ako ne skratim nokte. Joli jezivo ova žena. Nije jezivo, normalno izgleda. Ne bre, ova tu tako bagira. Ko je Bagira? Bagira je snajperiskinja koja je navodno iz Srbije. Oh, kakva je odvratna. Kakva šefka hođe. Da, ja sad mi kroz glavu prolaze sve zlo žene iz ratova 90-ih, one imena što ja, su one neke što su bile. Na, se da, ne. Manda. Manda. Ja se sećam Mande. Sam teo da kažem, sećam Mande. Mande, sećam se i Ljube, nažalost. Joj. Užas. Već imao ranije priliku da vidiš striptease? Desimo se. Alarm svakog radnog jutra od 7 do 10. Evo rasprava između Milinovića i Radovića. Ja mislim da moguće jedno selo ovako jednom onako. Ne, motokultivator može da vuče prikolicu i da čovjek ga vozi, a ja freza se gura i ona vrti zemlju. E, a možda sam pogrešio. A ne, moguće da je to celo do sela. Freza je bila, gdje sam ja odrastao, freza je vukla prikolicu i išla na put. Freza je ona koja vrti zemlju, kopa. Pa jedno drugo radi, zavisi što je pa jeste, ali motokultivator može i da bude prevozno sredstvo. Pa da. Ili su to najsporije, sinonimi. Najsporije ili možda su to sinonimi. Govorim kako je moj glavi postavljena. Foreti su to dva točka i onda da. Kad mu staviš nazad nešto. Freza nima točkove. Freza ima samo ono, doneseš i staviš na zemlju. Misliš da samo što skače ono. Što vrti kopa zemlju. Da, to ima moj komšija Zdravko. Da. Isto je Mio standard. Mio standard mi smo tako imali kad sam bio. A zar to nije, zar to nije to što ti pričaš to što nema točkove, zar to ne zovu tipa nešto Lupiću sada to motorni plug ili tako? Ne, ovo se zove freza. To je e sad tako ja mislim, možda grešim, ajde vidimo. Pošto o tome nisam pričao 25. Molim vas, to se zove jednoosovinski traktor to što vuče. Da. Ovaj ne mislim na Tomo Vinkovića. Ne mislim na Tomo Vinkovića. Tomo Vinković glasam koliko što Tomo Vinković traktor 1500 € prelepi su. Kako su slatki, mali To su najmanji traktori, ono SFRJ. Tomosovi? Ne, Tomo Vinković. Tomo Vinković iz odakle je to bilo? Ne znam, neki bijelo. Ovo je Mio Lupić. Standard sigurno, znači ovo što je. Ovo što ne, Mio Standard Osijek. Moram pitati, ovo je traktor. Moram pričati, Tomo Vinković je traktor. Da, to mazim. Za jako male njive, za male, ono, ne znam da li mogu da vuče i da ore, a znam da je bio... Skinu se točkovi, stavi se ono što frezira, pa bude freza. E, to je freza. To znači isti uređaj, samo kao da nabučeš. Isti uređaj, pa da. Ove, kaže, isto je to. Da. A freza je nastava koji se stavlja na motokultor. A, freza je nastava. A to je ista mašina, da. Ista mašina. Ovako kad je sa točkovima, onda je motokultivator. I onda možda staviš prikolicu nazad i imaš ovaj kako se zove krajiško vozilo osnovnu jedinicu vojske Republike Srpske. Znaš da ima freza koja se kači na traktor. I freza. Pa to stvari samo neki plug koji ne, ali drugačije radi, baš vertikal i ovaj. Ovo naše u voznom stanju koje jeste doći pa pozajmi. Doći pa pozajmi. Ovaj komšije će da mi bio zbog preglasne vidne Houston, hvala vam. Jedan i drugi ti motokultivator u narodu se zove freza. Freza je priključna mašina koja se kači na to sve. Pa to je, znači može na traktor, razlika, može na znači postoji razlika, to je freza. Da. Kaže, kod nas je to sinonim. Da, jest, pa da. Ljudi, juče smo malo prečešljali Ćaletove stavove u vezi ovog rata. Majko, Mila, šta je tim ljudima u glavi? Kako je to tumačenje stvarnosti? Koje su to akrobacije pri svakom naletu zdravorazumske činjenice? Teško se smorim. Rekao sam mu, ako dođe do rata, ja sam u Norveškoj i ratujem za Norvešku. Tako je. Tako je, branit ćemo. Mi ćemo da branimo naš malome, naš lund. Branit ćemo naše vekovno ognjište. Nekao za ono, mi ćemo da branimo... Jer tamo gde je dobro, tamo je domovina. Mi ćemo da branimo naš hardcore grad Umeu. Umeo, odatle da, je Denis, odatle su odatle Urula, od Urula, odatle može, je Mass History, odatle je Refused. Malmo i može pasti, ali Umea nikada da. Umea ne smije pasti. Kad čujete da štekću rifovi iz Umea, znajte da bendovi još uvijek imaju probu. Znajte da hardcore još ima. Sezona je počela. Idemo... Kako da prirodno olakšate simptome prolećne alergije apćiha? Tomo Vinković, Bjelovar. Da, rekao sam ti Bjelovar, da. Suzenje očiju, curenje nosa i kijenje tipične su tegobe koje se javljaju nekako s povraća, s proleća prvim sunčanim danima kada osobe koje pate od polenske groznice, groznenske police.
to su police koje smo mi napravili, grozne su bile. Izbegavajte faktore rizika, povećajte unos probiotika, konzumirajte više vitamina S i uzimajte omega 3 masne kiseline. Omega 3 masne omega. Kiseline. Omega 3. I koristite... Sada se smeo na mađarskom. Mađarskom se smeo. Sada smeh na mađarskom. Sada imamo smeha na mađarskom. Koristite biljne lekove. Dakle, idemo ovako. Izbegavajte faktore rizika. Svi znamo, proleć... Pazi, alergije. Vrebaju i prete svake godine. Može biti da si ceo život nešto voleo, pa sad odjednom ti krenulo. I bilo normalno i nije ti ništa smetalo. Odjednom krene da ti smeta. Nešto se u tebi desi. Nešto okida. Neki okidač se dogodi i tvoj organizam odjednom počne da burno reaguje u susretu sa nekim namirnicama, tvarima. Pa to je ono, znaš da osobama, alergiju, nešto, jedan sam ti bilo dobro. Alergiju ne možeš imati prvi susret s nečim. Znaš da alergija mora da bude drugi put. A dobro, misliš, prvi put je, ti je napravila to, a drugi da, put da, spravi a ne znaš, to. Ti reći, možeš da budeš, pazi, možeš budeš alergičan. Prvi put uvede pčela, ništa, sledeći put umreš. Da, prvi put uvede, ako ti više nikad ne uvede, ti ne znate da li si alergičan. Da, da. Drugi put se razvio. Znači, i oni anafilaktički šokovi od penicilina, ti se mora biti Na primjer, ja kad sam dobio onaj, ne znam šta, ja sam u stvari već jednom ranije primio bio neki penicilin. Da. I onda I tu se razvio, okay. da. Međutim, par mjeseci kasnije su mi misleći da nije da je sve bilo okej prvi put. Nakrkali A to su stvari mora provjeriti. I to se kod za tako neke stvari, pogotovo što je kod mene napravljen baš veliki propust, jer su meni valjda i deda i tata alergični na penicilin, pa je bilo logično za posumnjati. Da treba to provjeriti kod mene. I meni su onda dali drugi bi mi se čao srce mi se stalo, razumiješ. I to je ovaj ali koliko ja znam ja nisam ni ništa osim na to i to bi trebalo ponovo da provjerim. Da li sam ja još uvelike rečen na penicilin. A ne, to nije ništa strašno. A to ne radi ti, to ne bi Postoji način da se to provjeri potpuno bez. Da te zagrebe malo i bez stavi na... Bez te zagrebe kao... Pa nekako se prave ti... Pa zavisi, postoje razne vrste zagrebe. Zavisi zagreb na ruci se uredi. Da, alergotestovi razni. Imaš te dermatološke, imaš i ove neke druge. Onda. Pa ove što ja znam old school. Koje sam, pa recimo alergija na penicilin ti ne pravi ništa na koži. Ti ne bi ništa ustanovio. Ali za neke razne, neke, kako da kažem, reakcije na... Da. Koje nisu jebiga na unosu. Ja sam astmu dobio negde u 17. 18. godini, 20. 1997. zapravo, tačno mi je ustanovljena. Kada? 97. 97. tek? Da, nisam. Mi se isto kao to je burazerimo, a on njemu nestalo u 14. 15. A njemu je da znaš, pa da. To je mnogo bolja opcija. Ima to neka varijanta sa valjda. On se patio kao klinac svake godine. Da, ima varijanta sa epilepsijom i astmom da ako je kao klinac ima totalno drugačije bolesti. Da, ne, ali epilepsija i astma znaju da ako si kod male dece da do pubertetu uglavnom prestaju. Da. A oni koji dobiju kasnije njima ostalo. Da, eto ali meni. Ali čak ni sve ne prestaju. Ali alergičnost na pse mi je krenula negde sa, ne znam, sa 30 godina. Ja to nisam imao ranije. Znači 20 godina. Sigurno da je to alergija. Alergija, brate, ono uđem u kuću gde živi veliki pas i krene da mi curi nos odma i krene da me, po ako sedim više od 3 sata unutra kod velikog psa, ono počne da mi ono da se davim. Jednostavno to je the power of dog. To je power of dog. Da. Over you. Znači mnogo manje strašno da se izuje domaćin i vlasnik psa mogu istrpeti toliko, ali ne mogu. A mislim da čak nije ni pseća dlaka, nego neki enzim u pljuvačici. Znaš te, ne znam, sam to prvi put primetio. Kad sam kao kelner, kao konobar radi u Dublinu, dođe čovjek sa velikim retriverom koji se prije toga okupao, naravno, u Dunavu. I dovede tu i on krene da se suši pored mene. Ja ga mazim, on se suši, osjetiš onaj smrad, onog nekog, onaj luč, mikrokozm neki njegov što izbacio iz kože. The smell of wet dog. Da, miris je mokro psa. Ono kad upališ usivač, ono što se osjeća tako. Da. Taj miris. I krenem samo da me up, moram uzeti pumpicu. Znači tu sam vidio da tu je počelo. A on sam bio na rođendanu gdje je vlasnica imala nemačkog ovčara. Tu sam i kablara i ovčara iskijao. Znači krenulo i onda su, pa ne mogu da verim ili moguće. I tu sam shvatio da ja zapravo, najveća moja nesreća je da ja više neću moći imati psa u kući. Nikad više. I to je milo moje. Pasa imat neću. Ali ću zato da odim, na nešto ću smisliti. Imaš neku alergiju neku hranu? Ne. Lago sam kao dete da sam alergičan na džigericu, sam je mrzeo. Da. I nisu mi davali u vrtiću. Pametno. Svi su mogli da jedu. Ja, to je prva laž. Ja sam debil kao što nije pao pa kažem sam alergičan. Ja sam, ne, a men, stvari, ja sam imao neku, ja sam bio malo više psiho kad sam bio mali. Ja sam volao to i načinje. Tipa, neću da pijem mleko. Ne mogu. Da, onda kao sedim tamo i glumim. I glumim ono revolucionara. Cijel dan presedim za mlekom. I Natko Milinović. I Natko Milinović, da. Ali ovi, na svu sveću nemam. Pokojni čače imao... Čusim da si alergičan na skorup. Da. Jel jesi imao na skorup mleka? Nisam imao odvratan. Pa to kažem, alergičan si na jakoren dlake, ne možda podnesiš. Da. Moj čar bio alergičan na luk.
crni luk. Je bilo ozbiljno. Dobro, čala bio alergičan. Ali kad se skuva, ne. E, pa najluđe od svega, čala bio opasno. Čala bio alergičan na penicilin, isto koji ja, pa bio alergičan u pčela, ja nisam. Mm-hmm. I ovaj, kako se zove, bio alergičan na luk, sve vrste luka, sirovog. I onda je bila, a jako vole da ono ku to roštilj. Da, on mora neko drugi zgrbao čisti. Uvijek je bila kao... Čao si zgrbavio da ne čisti. Nije bre čovječ, znaš kako bio... Kako si dobro zajebo. Jednom je, pazio, ja bio pristan, jednom je... Kako priko da ovdje čisti luk, svi su Na nekom, isto je bio neki roštilj, nešto, jednom je ladno uzeo... Pipnja golu. Jao je iz tanjira sa tipa isto je nožem kojim je bio sečen luk, u tanjiru kojim je bio sirov luk i je uzeo nešto drugo da jede. Škako, samo bio, samo se nateko. No, I bilo mu loše, ko mora da se, prvo mora se udalji, mora da prilegne. I da dobije neki lekić, verovatno. Pa ne znam, tad nije baš bilo, bilo više, ono vrata kao, nije bila neka veća. Pressing neki, što? Da, da, kako zove pressing. Bio pressing, ja sam imao pressing. Kad odem kod nekog ko ima kjera, zveknem pressing i popijem tri piva. I znam, kad bi pravio to sve kodnić, prvo dođe kjera, da mu baci luk na ovaj da, na ulje da, da. I onda kad to kapustio na eterično ulje kad to iz čili onda može nastaviti. Bio alergičan i na posao ima drugog čovjeka koji šuje umjesto njega pa na posao. To je da to je to je dobra alergija ja ne mogu ja sam alergičan mora neko da dođe a to je baš zajebano kad se nešto od hrane tako sam, kako ne to je jako zajebana stvar to je jako jako zajebano ljudi kad ljudi vide kad ovih što su fazonu što kao sve je pre bilo bolje znači ljudi što ne mogu priznaju da, da nešto međuvremeno otkriveno bolje pre bilo ništa pre nije bilo pa nekad kažu nije bolje danas deca imaju alergije na korašaste plodove kako to nije bilo kad sam bio mali pa nije bilo bilo samo iznenadnih smrti idiote jedan da nisu znali šta je kao bilo je mali kupi kao kesu kikiriki i umri ono je kao nije bilo pa kao i šta je bilo ne znam tako sam umro odjednom i onda neko konačno i ono povezao jedan i dva i rekao aha to je znači ovo a ako je A onda B to nije da nije alergija uvijek bilo i uvijek je bilo u istom ono Samo što imaš danas foru valjda da zbog... Pa ja ovdje ima neki novi, obsed zbog korišćenja, ne znam novi, čega. Zbog toga što... Ne, I života u... Ne, više nema, zbog... novih alergija, nego češćih alergija u smislu da neke stvari... Zato što živimo u nekoj sterilnim sredinama. Pa, prvo živimo... I to ti može praviti problem. A opet s druge strane, s jedne strane živimo u sterilnim sredinama, a s druge strane smo u, recimo, u eksterijeru izloženi već većim uticama kad živiš u gradu. Tako je. Pa u samom, mislim, samom vazduhu. Čađ, sisaš čađ ceo dan. Samom gradskom vazduhu imaš više agena s tih, ono, nego ono, kad se prežive. Ruskih agena se ima jako puno. Da, tajni agent. Tajni agent. Ste ispratili ovu novu katabazu u Zaječaru? Sve do trostruku ubistvo u Zaječaru jutro. Ne. Da. O, gospod. Ovej, mađarski smeh u malo vučeni indijance, morate zbog kulina. Kako neko možda ne voli kajmak sa mlijeka? Kako ljudi, ko voli kajmak? Kajmak sa mlijeka je najlepša stvar. Fuj. Znači, ali onako da mača, na mačka sa mačićima pretrči preko njega. Počinjem sad da se stiskam jer mi je, gadi mi se. Sećanje na to ti je grozno. Da, kad podignu se. Ja sam to radio, ja sam zgađivao cijeloj ekipi. Na doručak. Znači, druga, ako to još jednom uriš priču, ti raspizni šamar predavno. Znači, ne mogu, nemoj to da radiš, kao gadi mi se. Ono. Ako će jednom podinješ, tako pa ne pogledaš. Pa ne pogledaš. Pa da, kaj vidi. Nije, onda, ono, ja sam imitirao kalifornijske gliste, iz, dražili ste, gledajte, sa ovaj paprikom, isičem papriku pečenu jako dugačku. Aha, jedan kao kalifornijsku glistu, da, to je bilo isto mrzeli su moji članovi porodice. Alergije nastaju i nestaju takođe. Da, je važno je da alergije prestaju. Mm-hmm. Kao što može i da, kad kažeš ja nisam alergičan, ništa to nije konačno. Alergije kao nacija nastaje i nestaje. Nastaju i nestaju. Da, da, to je jako interesantno. Znači alergiju može da bilo kada razviješ, mm-hmm. isto tako alergiju koju si imao ceo život, ona može da ti prođe. Sve to ovi alergolozi koji to istražuju još nisu utvrdili tačno. Tačno, ali utvrđuju. Ali treba, they're on it. Utvrdit će u ponedeljak. Svakog prokletog radnog jutra. Nema crnje generacije od vas. Vi ste debili klasici. Alarm sa Mlađom i Daškom. Alarm. Svaki pas ima svoju šolju čaja, kaže Daško Milinović u 9 sati i 40 minuta. Da, ovo je do sad najveći, do sad nisam čuo ovako rogobatno da boli uši ovaj prevod nekog idioma svaki pas ima svoj dan da nervira više od šolje čaja apsolutno da ma mislim jednostavno je kao pasulj kako dobro se je Aleksić na Twitteru ovaj koji kad su pitali preporučiti mi neki dobar film si vidio preporučiti mi neki dobar film kao gledam mislim rekao pa koji žanr voliš onda piše trailer kakva kraljica. Komad, ne, sve je to komad kolača, znaš, ono, to je baš ono, seka... nije naš, baš je bilo ono kao komad kolača. Seka sad, kad je stigla, čekaj kad je stigla na Twitter. Najviše voli trailer, pa koliko je volim. A ne, davno je na Twitteru, ali sad ga ponovo koristi. Mm-hmm. Evo, proklinje, kako se zove, kad ceo život se na dijetama popizdeću, ono. Seka, kad smo kod seke, čekaj da imaš nekog dobro, neke dobre poruke. Pročitaj posle ovog uvodne špice. Pa, ajde.
Jet set. Jet set. Cijeli svijet bruji o šamarčini Vila Smita, ovi, Krisu Roku, mislim, stvarno. A bednik, bre. Bednik, bre, ono, jako me nervira. To sve, znači, sve ta situacija gdje ti ono sediš, umireš od smeha, znači, umireš od smeha, onda se okreneš, pogledaš i onda ustam. E, umr sam od smeha, jako, što je, ono, jebe, znači, ono, baš me nervira. E, isti ljudi podržavaju agresiju na Ukrajinu i Vila Smita. Da, nevjerovatno, baš čudno, da, da. Šta je treba, brate, dok mu vređa ženu? Da, da. Znači, da, ono, ili kao što kao ništa, što ženu, brate, mu vređa ženu, brate, mu vređa ženu, treba ti ljudi govoriti. Vređa ženu, je. Jo bože, ali mi je bilo sve što fazon, ja rekao sam koji fazon, baš fazon je baš bio onat klasičan oskarovsko zajebavanje. Da, ono, ništa nije ono kao mogla bi da je tamo kao pa se je kao mogla bi da igra u drugom delu ona tog, znaš, ona mislim, znači to je sa to ovaj usta pogled u nju i onda usta da ona. A vidio sam, super australijski snimak iz prošle, sve se pokazuje. Prvo se smejao, onda su krenuli da vide da zato me nervira, zato me nervira da pogledam onda u stvari idem sa tim da. I onda onda ovi ruski Srbiju. To nije brate. Da, to nije fazon za ali ima, to ima, reagovanje, apsolutno. Dobro, bila je i woke odbrana. Woke odbrana je bilo kao... Evo ti u svim najednijama. To oni štiti u svoju porodicu. Jedite ne, to je srpska odbrana. A ima i woke odbrana kao, nije u redu sprati s nečim. She's battling alopecija. Battling alopecija. Nemojte me jebati, ono battling je cancer. Tako je, da zajebite više. Ono sa, she's battling alopecija. Ajde, u redu je. Koji je pakao zanoktica. I'm battling zanoktica. Da, odjebite. Nobody knows my horror. Kao, I'm battling smrljive noge, ono. Maj malo jebo mamo, ono, ne, nemojte svi biti heroji. Znači, ono, znači ja, ne, ja s vama tom čovjeku sad se divim. Znači, neko je uspio nakon tako nečega da nastavi, naravno, da vodi show kao da se ništa nije dogodilo i da istara do kraja. Umjesto da je skino kajšu i zlupa ga po glavi. Ono. Pa, umjesto da je, da, stvarno, ono. Da, baš to. Da je otišao da mu nakutira ženu. Šalim se. O, ja me nervira cijela ta situacija. Pogotovo to što, to što kao brate, ono neka, znaš, koji ipak nekad preteruju. Pa šta preteruju, na šta su trebali? Za Ricky Gervaisa su trebali da... Pa da, on bio Golden Globe, na čemu je on bio? Da, da. Za Ricky Gervaisa, po toj logici Ricky Gervaisa trebali da streljaju, da streljaju, da. Da prvi izađe da mu saspe šaržer u glavu. I tako je to da se završi dodela Oscara jedna. She's battling, ali battling jebote. Da, odjebite. Sve je battling. Sve je battling, da, da, da. Ove, Tamara Milutinović uživa u ljubavi s Darkom. E, Tamara Milutinović uživa s kojim Darkom? Sa Darkom. Darkom Jeftićem. Sa Darkom, devojkom. With Dark. Sofra je uvijek za primjer. Evo da vidiš paparacu iz Kraljeva. Kad će tebe ovako uhvatiti dale? Kako da vidim? Lepi, šta da... treba? Ajde. Ja sam 100 puta zvao paparaci, kad sam lepi nikad nisu došli. Ne, do ne dolaze. Čuvenog harmonikaša sreli smo u rodnom gradu kad je sa sestrićima bio u dečijem parku i igrao se s njima do besvesti. Mm-hmm. Pao je u besvest. Da. Tako da igrao se jako lepo su. Poznati harmonikaš. Mađo, Marija raskinula verdibu i našla novog momka. Ko to? Kad je našla momka na momku, našla odlučila da nađe novog momka. Voditeljka vremenske prognoze Marija Egelja. No, Marija Egelja, da. Rekao što Egelja meni isto od kožne oboljenje. Egelja? Da, Egelja od Bored Balja i najpoznije. Da, da, da. Ove, Marija Egelja je raskinula veribu sa 16 godina starim futbolskim trenerom Ljubišom Rankovićem. Je, vidi, 16 godina, velika je više, velika je Ljubiša razlika, nije mogao da... kažu da o ljubavi, sreći i bogatstvu ne treba pričati. kaže Egel, ali ja imam slučajno sva tri. Jer kad imaš ovo treće, imaš da, i ovo. Kad imaš bogatstvo, imaš ne, i ljubav i sreće. Ono, novac nije sve. Ono govori žena koja radi u pekari za 20.000. Pa njoj je novac sve. Da. Mislim, jer nema. Ljudi, ako postoji nešto što je baš najviše sve u životu, to je novac. Jadranka peva za 200 do 500 evra, nekad je uzimala i 2.000 za noć. Evo, da znaš, samo a Jadranka Barektarević, koja je najveći neprijatelj srpskog naroda, da, je, ovaj, znači, pukla je, brate, i Srbi se raduju, iskačuju, i, znači, na poglavi, polobanji. Zato što je Milogorka, brate, za Milogorka je, da, ali... Ja sam počeo slušam Jadranku Barektarević od kad je Srbi ne vole. Da. Znaš koje sranje? Užasno, jako je loše. Znaš koje sranje? Slušam na silu, brate, sam da bi terao Srbima. Ove, kurila ljubiši, bivo da se ladi i otišla. Sramotno ponašanje učesnika zadruge. Sandi je pijan upao u jezero, pa padao i povraćao. Ali naoružajmo sve učesnike dodjele Oscara. Radi pravičnog tretmana. Kojić je pod dejstvom alkohola ušao u sukup za obezbeđenjem, nakon čega se pokvasio, potom napravio mini koncert za svoju dušu i nastavio da pije. Šta smo sad pročitali? Već, klasično već. Sandi. Ko je Sandi Kojić? Ne. Sandi je Cenov. Sandi Kojić. Ima Sandi Cenov, a Dragan je Kojić. Pa Dragan je promijenio u Sandi. E, jebim, što nije, da. E, ako Marko ode iz Srbije, čerke, ja ću mu ga pratiti, kaže Gobelja. Aha, a gdje ide Marko? Trbuhom, za kopačkom, za kruhom. Kopačkom za kruhom.
Seka Sabljić u uspomenama sa snimanja maratonaca. Tražila sam isti honorar kao Borin. Kaže, odigrala bi Kristinu isto, uvek uživam kada gledam film. Pa ne, pa odlično. Kaže, ja sam imala gaće, a Bore je bio bez gaće, ako vas zanima. Četiri decenije od premijere, ko naravno zanima. Tako sam Kim Kardashian, želim da postanem advokat. Budi advokatica. Kim Kardashian je odustala od svog cilja da postane... Nije odustaje, ne odustaje da postane dobar advokat i osvetla obraz ocu od koga je dobila brojne savete. Kako za njen otac pokojni. Slušaj, Ljubiša Ranković, eks igrač Partizana, pa on je već bio Grigor Vitez i Ivi Andrić u toj ekipi. Da, pa verujem. Podrška bivše supruge, vidi, gledaj kako su slatki. Ko, tko? Bruce Willis i gde mi je Moore. I gde mi Moore? Evo, Bruce Willis i gde mi je Moore. Kaže, gde mi je Moore. Strašno mi je zašto Bruce Willis izgleda kao da je ćale ovdje, jer on dostojanstveno stari, a ona se izoperisala. I nosi tregere da izgleda mlađe, ko ja. Pogledaj mene, ja form tregere sad izgleda mlađe. Niko izgleda mlađe. Pogotovo malo, izgleda jadnije. Kad žena obuče tregeruše, meni je to odmah dvoje dece, troje dece. Nije, tebe su tregeruše mladost. Mladost je glumljenje mladosti. Tregeruše troje dece odmah. Vez da poznati hollywoodski glumac Bruce Willis pati od ranog oblika demencije. Au, jako mi je žao ovo. Potresla je njegove fanove i šokirala ih, ali on je odmah zaboravio da je boli od toga. Šta, boli me dupe? Boli me dupe, šta? Upala pluća, upala pluća. Da, ali on se ne predaje. To se leči. On i dalje radi punom parom, snima, a niko ne uključuje kameru. A velika podrška mu je buraža porodica, koja se trudi da mu lepša svaki dan koji on odmah zaboravi. Pored Amy Heming, s kojom je u braku od 2009. Godine, koju je isto zaboravio, sad će se samo starih ljubavi, i njegove dvoje dece, Mabel i Evelyn, zaboravio je Mabel, samo zna Evelyn, tu je i njegova bivša žena, gde mi je Mur. Gde mi je Mur, tu sam je ostavio. Gde mi je Mur? Da. Jer je nju zaboravio. Kalina progovorila o drugom razvodu. Pa kako, kako sad njen otac Siniša Kovačević, stari porodični vrednosničar, preživljava njen čak drugi razvod. Kako mi već drugi razvod? Pa druga, dva puta se kaže, već, o drugom razvodu. Nisam bila ispunjena, pa da, ne, ne, progovorila o drugom razvodu. O drugom razvodu. O drugom razredu. Progovorila o drugom razredu. Pričujem o drugom razvodu, pošto da. Svoj nemam. Srećen rođendan, Bruce. Zahvalna sam za ovu našu mešanu porodicu. Bi ti bilo teško da se žena razvede s tebe i kaže nisam bila ispunjena? Da, pa malo je strašno. Dobro, ali s druge strane je i legitiman razlog za razvod. Da. Ali dobro, mislim, ima ispunjavanja ali fair, i u okviru... Nije fair, što nisi probala? Što nisi probala? Ima ispunjavanja, nalaze ljudi različite načine da se ispunjavaju sa strane i dok traje brak. Zar ne? Pa zato je, pa, mislim, a kaže, nije bila ispunjena. Ovo je primarni ispunjavač, nije obavio posao. Trudnoća je rizična, pa ne radim, kaže Ivana. Ove paprike su neispunjene. Ivana Pavković ne radi, znači razbila se od posla, a sad pošto je trudnoća rizična, ona ne radi, a Biljana Sečivanović je na medenom mesecu u Dominikani, a koliko je jaden ovaj Goran Vesić. Zameni ga na čovjek objavio 60 novih priča o srpskoj prešljivici. Pa je horor. Ali njenim slanim gostima i žiteljima Gavrilu Principu i Milunki Savić. Vidite kako smo mogli iz koje to sranje, šta je on objavio. 60 priča o Beogradu. O Milunki Savić i Gavrilu Principu. Stari Beograđani. Teška. Stari Beograđani. Teška, ono, Wikipedia je radila. Da. Zamisli to, čeče. Kaka je to, ono. Kaže, to se zove demencija, ne pamtiš gde si šta ostavio. Nemanja Nikolić, slušao, pevač Nemanja Nikolić, ja ne znam ko je to, ali sad ću ga zapamtiti za uvijek jer slušaš... Emir Nikolić mu je pravo ime. Da. Uh-huh. Pevač ispao iz auta u trenutku kad je doživao infarkt, a sa njim su bili supruga i deca. Bol je trajao 15 sekundi, uspavljivali su me lekovi koje su mi doktori prepisali, supruga je na njima pisala imena deca da bi ih pio zbog njih. Dosta sam se promenio od tog dana. Au, bok te. Kako majka, tako ćerka. Branka Pujić i Anđela Jovanović uspjeli su da istovremeno naprave pauzu u snimanju. Dok će Branka Pujić biti dobra riba. Večno. Što je starije bolje. Da, ali 9.52. Ne kao vino. Završimo ovaj današnji utorak što pre i završimo ga uz Branku Pujić. Aj, zdravo. Ćao. Tekst čitali Mladin Urdarević i Daško Milinović. Ton majstor, Richard Merc. Realizacija, Slavko Tatić. Urednik programa za mlade, Donka Špiček. Alarms, svakog radnog jutra, od 7 do 10. Oh, you touch my tra-la-la.